Poštovani gledajte, dobroveče, dobrodošli na Helmcast na YouTube-u. Gledajte novu emisiju Nedelja. Ponedeljkom. Dobroveče, poštovani gledaoci. Evo nas druga nedelja među Srbima, što kažu. Imali smo malo kašnje od 5 minuta, ali kao što smo obećali, jeli, i u prvoj emisiji imat ćemo tehničkih problema i u sledećoj i ono tamo. Tako da budite malo strpljivi sa nama dok se ne uigramo. A već smo počeli o Olivera da se uigravamo i spremili smo tu što i ma stvari i ove nedelje. Dakle, imamo priloge, imamo naravno tu debatu između mene i tebe šta je obeležilo ovu nedelju svakoga dana od ponedeljka do nedelje, ali imamo i gosta, imamo i uključenja. Vi se naravno, dragi gledaoci, javite na naš telefon, imat ćete prilike na malim ekranima da vidite broj telefona, a što se našeg gosta tiče, on će doći negde za nekih 40-ak minuta, recimo. I naravno, pratite nas na YouTube-u Helmcast kanal. A večeras ćemo da krenemo, kolega Marko Stolica i ja, od naravno prošlog ponedeljka. Jel misliš da možda treba da najavimo ko je gost? Ma da su ljudi već vidjeli reklamu, jel? Ajde, ostavit ćemo gosta za malo kasnije. Okej. Okay. Dakle, dragi moji, idemo ponedeljak prošle nedelje, to je ove nedelje iza nas, pa da vidimo koji smo prvi prilog izdvojili i o kome ćemo prvo debatovati. Za mene je ovo politička odluka. Ne samo da je ovo odluka politička. Ona je i protivpravna. Ako iza odluke Saveta univerziteta stoji, a mi smatramo da stoji, politika oličena u jednom delu opozicije, onda se ovde radi o stravičnoj kampanji protiv Siniše Malog. Postoji gorak ukus da se sve ova priča dobrim delom obojila politikom. Ja ne bi doveo u funkciju ono što Siniša Mali radi kao ministar i ono što on radi kao neki građanin i usavršavanje njegovo kroz akademska zvanja, to su dve odvojene stvari. To da li je ministar, odlučuje neko komu je šef, da li dobro radi svoj posao kao ministar. Znate, a njegovo je moralno pravo da li će ovo ili će ono. To već ja u to ne ulazim. Znači ja da sam mu šef, ja ga ne bi dao da da ostavku i znate posao da radi otično. Evo, kaže ministar prosvete, on ga ne bi dao, ja se pitam koga su oni pa ikada pa dali. Ono što je interesantno, plagijat Siniše Malog, odnosno doktorat Siniše Malog, o kome se oglasio i odbor za etički odbor, da, Beogradskog univerziteta, jeste, on je ocenio kao političku odluku. Znači, samim tim, ministar je omalovažio profesora univerziteta. Pa, vrlo je čudno kod ove vlade, oni sve odluke o kojima oni nešto iznose, kada je vezano za vladu, onda to nema veze sa politikom, što malo nije normalno, a evo jedna ova odluka univerziteta koji bi trebao da bude, jeli, van politički, su ocenili kao političku odluku. I stvarno, već 5 godina mi pričamo o ovoj temi i pričat ćemo i u nastavku emisije o istoj i spominjat ćemo taj doktorat, verovatno ćemo se dotaći toga i sa našim gostom, ali ono što je evidentno i što smo prošle nedelje isto pričali, koje god da se afera pojavi u vezi bilo čega, pa u vezi sad i ovog doktorata, niko ne snosi nikakvu odgovornost. Imali smo prilike da čitamo po štampi, da gledamo po televizijama kako to rade u nekim drugim zemljama i da se za mnogo manje afere podnose ostavke. Da. Upravo to. Meni je, Marko, interesantno da se ovako odredio po pitanju Siniše Malog ministar prosvete, koji bi, jel te, trebalo ipak da ima neki drugačiji odnos samim tim što je ministar prosvete. Kakvu on to poruku šalje našoj deci, nekim novim generacijama? Ne znam kakvu poruku šalje, ali on ima onako jednu veliku vreću na leđima koja ga pritiska, pogotovo sada zbog mega trenda i sad ove nove inspekcije, prodaje, da li je prodaja, da li nije prodaja. Mnoge druge diplome su vezane za taj univerzitet, koji je u sastavu Beogradskog univerziteta, zapravo oni verifikuju diplome i sve ono što se dešavalo. Vidjet ćemo, sada se pojavljuju i nove priče od Jorgovanke Tabaković preko Jelene Trivan, koja je isto sve demantovala, naravno, da li ovde ikada išta iko priznao. Pa i, da, Jorgovanka Tabaković, koga smo još, Šapić je bio isto spominjan. Pa boga mi i ministar Đorđević, koji je ministar Đorđević, za
uglavnom priča je sledeća. Cijela klika oko vlade i na vlasti zapravo su diplomci ovog univerziteta. A boga mi, neki većina su prozivali predsjednicu vlade, Anu Brnabić, da su sporna i njene kvalifikacije, pošto se ne zna tačno šta je ona po kvalifikacijama, je li da je stekla to visoko obrazovanje. Ali ono što je zanimljivo, evo nabrojali smo par, već sad Jelenu Trivan, Jorgovanku Tabaković, Nebojšu Stefanoviću, o tome pa ćemo posebno pričati, Republike, naravno, bivšeg predsjednika Tomu Nikolića, koji je sam izjavio da ne zna na kom je univerzitetu stekao diplomu. Niti na kojoj temi. Niti na kojoj. To je bilo, vrlo zanimljivo. Ova ujdurma se nastavlja. I verovatno će se i nastaviti i dalje i pričat ćemo o tome. Ljudi iz opozicije potežu ove teme. Teško da će biti odgovoreno, barem u ovom mandatu ove vlade i u ovom sastavu, ali ono što mi treba da radimo je da se to tako baš lako ne zaboravi kao i sve ove teme koje spominjemo. A postoji li, Marko, po tebi potreba, ako ništa moralno, nećemo govoriti moralna, da takvi ljudi podnesu ostavke na mesto? Pa to šta mislimo, da li vi koleginici ili moja malenkost, to je potpuno sada... A šta misli javnost Srbije? Ajte, gledalci, uključite se pa da nam kažete šta mislite o tome. Da, ako želi da diskutujete na ovu ili na bilo koju drugu temu, imate na vašim malim ekranima broj našeg Vibera, ne morate sa slikom da se uključite, možete prosto samo tonski i slobodno da kažete svoje mišljenje ili o ovoj temi ili o temi koje nam dolaze. A dolaze nam razne. Razne. Možete da pošaljete poruku. Možete i to. Da postavite pitanje, pa ćemo se mi truditi da pročitamo vašu... Kako nama, tako i našem gostu. Tako je. Imamo još jednu temu što se tog ponedeljka tiče. Onako, ona se... Uvijek ima neka glavna tema, neke stvari se onako sporadično provlače, pa čak i nezapaženo, mogao bih ja reći. Tako nezapaženo i gospodin Babić, direktor Koridora Srbije. Bivši, zvanično. Zvanično. Da, eto, prošlo je 300 dana, još uvijek vlada nije verifikovala onu njegovu ostavku. Da. Tako da mi ne znamo šta se događa. Pričali smo prošle nedelje da je počelo, to jest da je trebalo da bude suđenje, ne znamo da li će se pojaviti snimci, niko na to ne reaguje, mi smo onako između sebe pričali da možda se čeka neki napad, da ti snimci ne postoje, pa da se izađe u javnost da je to tako, ali opet, ako za 300 dana se nije pustio snimak, ne vidim zašto bi se pustio sada. Ono što je zanimljivo, Babić je dalje na platnom spisku Koridora. Tako je. Pa on i potpisuje sve odluke, koliko sam ja razumeo, i prosto bez njegovog potpisa ništa ne može da se uredi u Koridorima Srbije. Dokle će to tako biti, da li će vlada da verifikuje njegovu ostavku, da li će se o tome raspravljati, kakav je sudski epilog, ali još jedna stvar. Dobro, doduše on je podneo ostavku. Eto, on je možda i prvi koji je, mislim, podneo, dao je... Odnosno, ponudio je. Ponudio je ostavku. Ta ostavka nije verifikovana, apsolutno, još uvijek na vladi Srbije, tako da... ona postoji, a ne postoji. A ne postoji. Jeste. Kao što većina stvari u Srbiji postoji. Kao neki ljudi, neka mesta i tako dalje. Dobro, eto, ponedeljak nam je, dragi gledaoci, počeo tako. Imamo mnogo slika iz prošle nedelje za vas. Ja kada sam dolazio pa sam slušao babe i slike iz života jednog idiota, pa sam se malo identifikovao sa tim, da vidimo iz našeg života slika broj 2. Krećemo sa utorkom i prvim prilogom što se utorka tiče. Poznata lica u novoj koaliciji. Velimir Ilić, Momir Stojanović i Miroslav Parović izlaze zajedno na izbore. Za sebe kažu da su prva ozbiljna opoziciona koalicija. Postoji jedna veliki broj građana koji su s jedne strane nezadovoljne aktualnom vlašću, a s druge strane nisu spremni, kao što rekoh, iz 1000 razloga da se opredele za stranke koje čine Savez za Srbiju. Cilj Narodnog bloka je, kažu, da od Srbije naprave ozbiljnu državu. Evo, godinama to pokušavamo i uvek se jedni isti vrte u krug i presvlače dreseve i stalno se tu nalaze već 20-30 godina. Mi želimo da novim ljudima damo šansu. Uvek sam bio izigran u toj priči kad dođem u finiš. A ja se moram boriti dok god imam snage. Ja sam čovek koga je ovaj narod izbacio na političku scenu. Koga ovaj narod sreće svaki dan i pita, ništa ne uradismo, kad ćemo već jedno.
Ovde ćemo, Marko, da iskoristimo već kad nam je ovo prilog za utorak da najavimo našeg gosta koji će se uskoro priključiti. Tako je, Velimir Ilić, Nova Srbija. On će s nama u programu uživo komentarisati događaje, ali će nam i objasniti šta je poenta Narodnog bloka i zašto je odlučio da izađe na izbore, zašto je napravio koaliciju, s kim je napravio. Tako je, Nova Srbija, Narodni slobodarski pokret i Grupa građana Iskreno za Niš. To je dakle ta jedna koalicija koja se napravila u ovom novom bloku, to je druga partija koju imamo na političkoj sceni, evo za drugu nedelju, videćemo da li ćemo da sledeće nedelje imati nekog novog, prvo je ovo Bakić, sada i ova ekipa koja se okupila. A prethodno smo imali Metu. Tako je, prethodno smo imali Metlu, vidiš, zaboravio sam na to. Dragi gledalci, imate Viber, možete da postavljate pitanja, možete preko Facebooka, mi ćemo ta vaša pitanja pročitati, vaše reakcije, vaša mišljenja, ukoliko ne želite da se uključite u program, tako da bih ja za ovaj utorak o Narodnom bloku bi malo kasnije. Opširnije sa predsednikom Nove Srbije. A druga važna vest za utorak koja je prošla, kako ti to reče malo pred Zababića, prilično nezapaženo, ova je prošla tek nezapaženo, jeste poziv Sulejmana Ugljanina međunarodnoj zajednici da postavi pitanje, odnosno otvori pitanje specijalnog statusa Sandžaka. Pa jeste, kako kaže gospodin Sulejman Ugljanin, Srbija i Crna Gora su izgubile, s obzirom da deo Sandžaka jeli pripada i Srbiji Crnoj Gori, da su izgubile kredibilitet da vladaju Sandžakom i da raspisuju i održavaju izbore na prostoru Sandžaka dok se ne reši status ovog dela Srbije. Zašto, izvini Marko, ali meni je asocijacija kad sam pročitala ovu vest bila na Kosovo i manje od, više od autonomije, manje od nezavisnosti. Nekako mi je to bila prva asocijacija, to jeste bila doduše krilatica one nekadašnje Koštunicine vlade, ali ono što je interesantno jeste da opet dobijamo, čini se po ovoj Ugljaninovoj izjavi, novo žarište u Srbiji. Odnosno, pa svaki put kada se, mada evo, ova predizborna kampanja traje godinama, ali svaki put kada zaista dođu negde parlamentarni izbori kao tema u Srbiji, kada se raspisuju recimo sledeće godine, taj Sandžak opet dođe u fokus javnosti, a gospodin Sulejman Ugljanin je uvek tu dežuran da s ovakvim izborima potpiruje javnost. Evo imamo, imamo gospodina Dejana, ja ću sada, pretpostavljam da stisnem ovo zeleno dugme, evo imamo prvo uključenje. Dobar dan. Odnosno, dobro veče. Dobro veče, Dejane. Dobro veče, Dejane, da li se čujemo? Možda će probati ponovo ili neko drugi. Dakle, kada god se potegnu izbori, Sulejman Ugljanin je tu dežuran i onda uvek završi u nekoj od vlada. On je već bio u fotelji u vladi Srbije. Ako nije on tu, onda je kao u ovoj vlasti gospodin Muamer Zukorlić i onda oni pričaju dok se... Sad ne znam da li stisnem kamericu ili ovo zeleno. Ja bih stisnuo... Ajde, sad ćemo... Halo. Halo. Dobar dan. Dobroveče. Dobroveče, izvinjavam se. Dobroveče. Dejane, odakle zovete? Iz Beograda. Iz Beograda. Evo imamo i prvog Beograđanina na vezi. Da li ste, da li gledate emisiju, da li ste gledali i šta vas najviše od svih ovih tema onako interesuje i šta bi podelili sa gledalcima Helmkasta i Nedelje ponedeljkom? Pa najzanimljivija ova tema sa Sulejmanom Ugljaninom. Evo, uključili ste se u pravom momentu. I šta vi kažete, zašto je to tako u svakoj predizbornoj kampanji? I kako to da uvek dobiju fotelju u nekoj od vlada Srbije? Je li to, Dejane, samo i ovaj put deo predizborne kampanje ili nešto više? Pa ja mislim da ovaj put lako može da bude nešto više. Vidim da i veliki deo opozicionih stranaka se ne bavi uopšte tim pitanjem koje pokreće Sulejman Ugljanin, da na prostoru gde je nastala srpska država pravi sad nekakvu novu državu. Druga stvar, ne obraća se pažnju, evo recimo u udžbeniku za 7. razred iz istorije, sada deca uče da su janjičari bili deca koja su mogla da napreduju na društvenoj lestvici. Baš me zanima u kojoj to zemlji robovi mogu da napreduju na društvenoj lestvici. Da, čak i gospodin Zukorlić... Treća stvar, naseljavanje migranata nije nimalo slučajno i to je definitivno nečija vojska koja se infiltrira ovde tako što niko ne obraća pažnju, oni su jadni i tako dalje.
Da, čak i Zukorlić rekao da ti janičari, da to zapravo taj danak u krvi nije ni postojao i da je to bajka bila i da su oni onako išli i rado Srbin ide u vojnike. Ali dobro, neka sugestija, neki predlog, da li želite nekoga da vidite u ovoj emisiji, koga i da li bi još nešto možda rekli? Pa zanima me šta o toj temi, o migrantima, o ovom što je Ugljanin potencija i o tome što deca uče iz istorije, zanima me šta misli večerašnji gost, kao narodnjački, kao taj narodni blok. Malo je stranaka u Srbiji koja se bavi ovim nacionalnim pitanjima, uglavnom svi imaju, maltene da došli smo na to da i opozicija i vlast se zalažu za iste stvari, bar. A kako to za iste opozicije stvari, Dejane? Kako to misle za iste stvari? Za koje iste stvari? Pa i jednima i drugima je cilj Evropa po svaku cenu, ne obraća se pažnja. Znači, nacionalnu državu smo izgubili, jednostavno je nema. A šta vi mislite o toj Evropi? Vredi li menjati Kosovo za Evropu? Pa naravno da ne. Ja mislim da je ulazak Srbije u Evropu za nas jedna propast. Hvala na mišljenju i hvala što si se javio, javi se sledeći put na neku drugu temu kad god i hvala i na predlozima i na pitanju i na uključenju. Hvala Dene. Hvala, prijetno. Prijetno. Evo, to je bio drug Deki koji se javio, možete vi isto ovako da se javite i da prodiskutujete sa nama na ovu temu. Ili na bilo koju drugu. Jeste, naravno. Tako da eto, što se Ugljanina tiče, vidjet ćemo kako će se ovo razvijeti. Ja zaista mislim da će to da se zahuktava kako se izbori budu bližili. Vidjet ćemo da li će on ući u neku koaliciju. Sad tamo zaista i to bošnjačko nacionalno veće, o kome smo malo i dotakli smo tu temu, koje ne bi trebalo da bude politizovano, se uvek politizuje i tu postoji Ugljanin, postoji Zukorlić, ali o tom potom, to je neka tema. I postoji Rasim Ljajić koji je isto u svakoj vladi ministar sa najdužim stažom. U istoriji Evrope. Da, ministar sa najdužim stažom. Za utorak imamo još jednu zanimljivu temu. Da, za utorak imamo suđenje Milojku Pantiću. To je bilo izuzetno. Ja ću da napravim uvod, da ti ćeš da nastaviš. Može. To je zanimljivo jer je sudija sama, Danijela Milojević se zove sudija u Kuršumliji, koja je sama tražila svoje izuzeće. Tako je, pa zašto zapravo se dogodilo da je optuženi Milojko Pantić se našao pred Kuršumlijskim osnovnim sudom, jer se predsednik opštine Rodoljub Vidić posle Pantićevog govora na protestu 1,5 miliona osetio uvređeno, pa je podneo krivičnu prijavu i to je sada dospelo na sud, ali kako je rekla gospođa sudija Danijela Milojević, ona je tražila sopstveno izuzeće, smatrala je da je u predmetu pred sobom ne može da sudi objektivno i nepristrasno, a kako je navela razlog da inače predsednik opštine Kuršumlija u prethodnom mesecu ugrozio njenu porodicu. I ovo je bio jedan redak primer otvorenog tog svedočenja od pritiska vlasti. Inače je rekao da je zatvorio prodavnicu njenog muža, koliko sam razumela, prodavnicu njenog muža. I ovo je opet isto jedna tema kojoj niko nigde ne priča, kao što smo imali onog čovjeka koji je ušao sa puškom, ne znamo zašto, ne znamo ko je, ne znamo šta je. I o tome se evo čuti. I o tome se čuti, čuti se sada i o tome, nije bitno što je to sada Milojko Pantić i što je jedan od 5 miliona, ali opet imamo sudiju. Tu je najzanimljivija zapravo sudija, mislim, i sudija koja je sama sebe malte ne opozvala, odnosno rekla da nije kompetentna zato što misli da bi bila pristrasna. Tako je. Ali dijel trpi pritisak vladajućih struktura na ovaj ili onaj način. Sad, na koju stranu bi ona bila pristrasna, verovatno mi možemo da pretpostavimo, naravno. Ali ovo je jedna tema koja bi trebala da dobije jedan epilog isto u medijima i da se možda i porazgovara sa gospođom koja radi u sudu, ali ovo je zaista jedan pritisak na pravosuđe. I to je nama utorak koji smo mi onako prošli. Ovome može, nama je zaista, dragi gledalci, krivo što neke teme ovako samo se dotaknemo, ali trebali bi i duže da se priča, trebali bi duže da pričamo o njima, ali prosto nemamo vremena, hoćemo da pokrijemo celu nedelju, hoćemo da uključimo gledalce, hoćemo da imamo gosta, tako da, ali ponavljat ćemo neke stvari. Ponavljat ćemo neke stvari, ne smiju da se zaborave. I opet vas pozivamo da se vi uključite i kažete šta je vaš glavni utisak iz prethodne nedelje, odnosno šta vam je najzanimljivije bilo u prethodnoj nedelji. Marko i ja to radimo po svom izboru, odnosno trudimo se da obraćamo pažnju na neke stvari koje čak i na drugim medijima
prolaze neprimećena. Tako je, hoćemo onda sreda, bez reda, kako su nekad govorili, ali sreda ima svoj red. Ili u sredini sreda. Ili u sredini sreda, da krenemo prvo sa prilogom, naravno, pa da vidimo šta nam je režija spremila. Fakultet koji je zapravo kompanija. Profesori koji se, iako pokojni, navode kao predavači. Nostrifikacija diploma suprotna zakonu. Samo su neki od propusta dokumentovani u filmu Mega diplomac, koji je deo javnosti prepoznao kao plod upornog istraživačkog rada. Ali za državnu sekretarku Ministarstva unutrašnjih poslova reč je o napadu. Ovaj novinar Santovac je jedan običan lažov. Njih uopšte ne interesuje akademsko obrazovanje Nebojše Stefanovića, oni hoće njegovu političku glavu, ovo je udar i na predsjednika Aleksandra Vučića, jer oni smatraju da ako skinu glavu Nebojše Stefanoviću, da će onda ozbiljen udarac zadati Aleksandru Vučiću. I moram da priznam da je meni najzanimljivija ova poslednja izjava Biljane Popović i Ivković, koja kaže da je to zapravo potreba da se skine glava Nebojše, politički skine glava Nebojše Stefanoviću, a preko njega i predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću. A zapravo tema je mega diplomac, odnosno dokumentarac o diplomi Nebojše Stefanovića. Opet se vraćamo na diplome. Tako je, i to, evo imamo Ljiljanu koja je nam pisala, pa Žana Žanetić i tako dalje, vi možete da pročitate to, mi ćemo probati da obratimo pažnju na sve. Ja sam gledao dokumentarac, dokumentarac je super. Zaista fantastičan dokumentarac, sve lepo je rečeno, lepo je dokumentovano, snimljeno na mestima koja, ovo je zapravo priča ne samo o diplomi Nebojše Stefanovića, već i o sistemu školstva i o tome kako je taj univerzitet, zapravo kako te i taj megatrend nije ni postojao u to vreme, da nisu postojali profesori. Evo sada vidimo šta se dešava i o prodaju, o tome ćemo nešto kasnije, ali je naravno ova reakcija pozicionih, to jest medija koji su provladini, i ta reakcija kada se god desi neki skandal, vi onako imate već jednu mantru na svim televizijama i u svim tabloidima, gde se isto priča iz sata u sat, gde se pojavljuju naravno dežurni stručnjaci koji imaju već sve spremno, i to je sve onako isto, možete da izvrtite 5-6 kanala i da čujete iste stvari. Ovde su svi bili složni, naravno, kako je mega diplomac fantastičan, kako je ovo napad na njega, pa onda mi na kraju dođemo do napada na državu, što je ono, na Srbe, na našu istoriju, što je potpuno onako neverovatno. Vidjet ćemo kasnije i kako recimo premijerka brani Jovajnicu i celu onu priču, što je počelo je da bude onako zaista smešno. A meni ono što je interesantno jeste da je to svaki put, svaki napad na ministra i direktno napad na predsednika države. To mi baš nije najjasnije. To je ta mantra. To mi baš nije najjasnije, jer ministri su ipak deo vlade, nisu deo kabineta predsednika države, bar tako kaže zakon i Ustav Republike Srbije koji još na snazi. Da, niko ne napada, to ne okarakteriše taj napad kao napad na Anu Brnabić, nego baš na predsednika Republike koji zapravo nema nikakva ustavna ovlašćenja da se meša u to što meša, ali dobro, već smo konstatovali da ovu plavu knjižicu koja stoji ovde na stolu, to možete videti u onom širem kadru koja se zove Ustav Republike Srbije, da je on krši onako od ranih jutarnjih časova kada ustane. Da, a ova priča sa megadiplomcem, odnosno kako je u tom filmu kršten, odnosno kako je imenovan ministar policije, neće se baš završiti uskoro, koliko vidimo, to će tek da trese srpsku političku scenu koji plagira. Pa sve ove afere bi trebalo da tresu. Ako se opozicija bude dovoljno time bavila, međutim čini se da ni oni nisu dovoljno uporni da javnosti prikažu neke stvari na pravi način, odnosno da imaju postave jasne zahteve i traže ostavke pojedinih ljudi. Možda nemaju političku snagu, ali neće ni steći. Pa moguće, evo, i opoziciju ne da tresu afere, ali oni ne da nisu složni. Evo sad imamo ovaj najnoviji slučaj sa Demokratskom strankom, sa ukidanjem ovih omladinaca Demokratske stranke, i to nam je nedelja. Pričat ćemo o tome, ali ajde da završimo ovu sredu. Imamo, pa možemo reći, dve vezane informacije. Mito, korupcija. Mislim, ovo nije korupcija, ovo je mito.
To govorimo o Belom. O, govorimo o Belom i govorimo o Aleksandru Obradoviću. Da, i njemu je, i drugo, da. Zapravo njemu nisu nuđene pare. Njemu je prećeno. Njemu je prećeno. Prema informacijama koje su dakle, se pojavili u javnosti. Tako je. Aleksandar Obradović, uzbunjivač iz Krušika, je preko svog rođaka saznao, kojim su prišle dve osobe, da bi trebao da prestane da priča o Krušiku, da se to zataška, ukoliko to ne uradi, da neće biti dobro. Imamo Miška. Imamo Miška. Ajde da uključimo Miška. Dobar dan. Dobro veče. Ja, dobar dan, meni još uvek dan. Miško, da li se čujemo? Ja vas čujem, nego ne znam što zvoni dalje. E, pa ne znam, možda tamo neki eho kod nas u režiji. Hvala što ste se uključili na Helmka Skala. Prvo da vas pohvalim, prelepo ste obučeni. Dobro, ja vas čujem odlično. I mene. Nije to najbitnije. Kako smo obučeni, a kako se vama čini i šta bi vi dodali na sve ovo o čemu mi pričamo? Miško, ja se čujemo? Halo. E pa gledaj ovako, znači prvo bi se vratio na Ugljanina. Mi nemamo državu. Dobro. Čujemo se. Čujemo se, čujemo da, se, da, samo nastavi. E, znači ja sam prvo bi se vratio na Ugljanina. Da, nemoj uopšte da gledaš preko YouTube-a, nego samo pričaj na Viber, pošto na YouTube-u kasni ovako, 10 sekundi, znaš. Pa, to je malo da može kasni, da bude prvo. Ali će stići. Tako da, je, naravno. Tako je. Izvoli, nastavi. I gledaj ovako, znači, mi nemamo državu, znači, to ti je ono klasično... Znači, prvi se vratio na Ugljanina, pa onda nove diplome. Da, slušamo. Samo ti pričaj, mi te slušamo. Znači, oni jednostavno nas zastrašuju time. I to je jedna stvar koja... je totalno luda. Znači, to ima veze i sa Kosovom i sa sve. Znači, ajmo, izbori su, ajde da pritiskamo Srbe time što ćemo preko Raške oblasti da tamo sprovodimo neku politiku nezavisnosti, oni će da teraju i nad Srbima i tako dalje. Realno, da smo mi normalna država, mi bi taj Ugljanin, da se ja pitam, da se ja na vlasti odavno bio u zatvoru. Misliš, zbog znači, rušenja ustavnog poretka. Ti si desničar, ti ćeš da vodiš ratove, ne znam šta. A čekaj, da li se to dozvoljava u bilo kojim drugim državama da sad tebi neka manjina priča o nekoj ideologiji velikog Sandžaka, ujedinjenje sa Kosovom, ajde sad Crna Gora i Milo, to je druga priča, pa i njima hoće da uzme. Gde to normalno? Zar nam nije bilo dovoljno što smo se opetli, verovali tom zapadu, potpisali rezoluciju 1244 i poništili su. Nema ništa od Kosova. Či za Kosovo se mora boriti na neke druge načine. E, ajde sada da vas ne dajem, sigurno imate druge goste. Što se tiče diploma, morate da shvatite ljudi da mi u Srbiji, čak i na državnim fakultetima imali smo 90-ih i početkom 2000-ih ogromnu korupciju gde su ostali ljudi koji su sa šesticama, sedmicama prolazili. Da, imali smo. Mnogo je veći problem. Bilo da li je privatni fakultet, to što je nama, sve što vredi, oduzeto. Oni rade po nema. Po Rusiji, po Zapadu. Ja se često bunim i meni se svi smeju kad kažem, a ko će nas ljudi da leči? I sad vi imate tako neke ministre sa sumnjivim diplomama, ali to nije bezvezne funkcije. Ekonomija i ovo i ono. Kad će ovaj narod da uzme neke ozbiljne stvari u ruke i kaže, ej, ministar vojni mora da bude čovjek koji u vojsci čitav život. Ne, ministar ovoga policije koji je bio u policiji. Ministar ekonomije koji zna, koji je doktor nauka, koji je ludilo, ne ovo da se sada pronalazi po privatnim fakultetima. Pa čak što je najluđe, ljudi koji su optužili
da on, njegov doktorat je osporen, pa i njihovi doktorati su osporeni. Ne znam da li ste pratili te emisije, to bi bilo dobro da pogledate. Znači, mi gubimo kvalitet. I onda Europa kaže, Srbija je jedna od najglupljih zemalja u Europi. Pa naravno kad nam su pamet uzeli. Zanimljiv komentar i vrlo mnogo stvari sa kojima se usaglašavam. Hvala ti što si se javio i prati nas i naravno uvek smo otvoreni za diskusiju. Javi se ponovo ako te zanima neka tema i širi dalje što se tiče nedelje ponedeljkom. Hvala Miško što si se javio i čujemo se ponovo nekom drugom prilikom. A mi nastavljamo emisiju. Dakle, Miško, tako se potpisao, ne znam ime i prezime, možda nije ni lepo da jeli, kažemo ime i prezime. Evo ja ću sada ovo da, dok se mi malo tehnički ne usavršimo, to Šijan dira, ja ću pustiti i njega da on isključi. Molim režiju da ove klikove, e tako. Dobro. Ajmo mi da nastavimo gde smo stali. Povezali smo Obradovića. Povezao Aleksandra Obradovića, kojim je prećeno, jeli, da se mane ove afere Krušik. I onda poručeno, sad, poručeno mu je. Ova afera isto ne sme da se zaboravi, o ovom mora da se priča, vidjet ćemo da li će neki sudski epilog još uvek, tužilaštvo ne pokreće nikakav postupak, još uvek se ništa ne zna, Zagorka Dolovac se naravno nije oglasila po pitanju ovoga, kao i po pitanju bilo čega. Da, Zagorka Dolovac je ona česta pošalica, sliku ima, to nema. Pa dobro, ona i gospodin Radojičić zajedno pod rukom. Možda su zajedno negde otišli. Možda su se skrili u isti ćošak. Jeste. E sad kada pričamo o tom pritisku, gospodin Beli Preletačević. Izvini, samo kad si već kod Krušika, ja tu moram da se nadovežem na jednu stvar koju nismo spomenuli, a to je da je firma GIM, advokatski tim firme GIM. A, tako je, oni su pretili danas. Ne samo danas, nego i Nedeljniku i NIN-u ukoliko nastave da se bave aferom Krušik. Pa je to vrlo zanimljivo, onako isto to treba spomenuti, naravno. Pa ja bih voleo da ih tuže, mislim da bi voleli ljudi iz danasa i NIN-a, oni, to je prvo, sloboda štampe postoji, naravno. Oni se ne bave, nisu ih oklevetali, ne znam šta, postoje dokazi, postoje dokumenti. Ali ajde, vidjet ćemo kako će se to završiti. Iskoristila sam da se nadovežem na Krušik o kome si ti tako pričao. Tako je, zaboravio sam skroz na NIN-i na danas, da. Mi smo imali i Luku Maksimovića, zvanog Beli Preletačević, alias Beli Preletačević, koji je drugi u javnosti govorio o nepristojnoj ponudi. Prva nepristojna ponuda koju je izneo jedan od političara, bio je političara Sergej Trifunović, predsednik PSG, odnosno Pokreta slobodnih građana, koji je govorio o tome da je njegova nepristojna ponuda težila pola miliona evra. Jeste. Maksimović je govorio o 150.000. On je malo jeftiniji. On je izgleda malo jeftiniji. Malo je jeftiniji. Mada po izbornim rezultatima Maksimović se bolje plasirao od PSG. Pa sada ne znamo zato što Sergej još uvek nije se oprobao sa biračkim telom, tako da ćemo to videti. Što se Luke Maksimovića, alias Ljubiše Preletačevića, Belog tiče, on se povukao iz javnosti posle prošlih izbora i u tom mladenovačkom, njihovom odboru glavnom, i oni su se rasturili, Ljubiša Preletačević je izašao iz toga, on je rekao da će da se bavi muzikom, on ima bend koji se zove El Presidente i sada evo ponovo se aktivirao. Ne znam da li je sad ta ponuda sa 150.000 evra realizovana, ali ja prema svojim saznanjima neću decidirano da tvrdim, ali neka gospodin Preletačević izađe i kaže onda odakle mu pare za kafić pored Knez Mihajlove ulice. Pa vidi, to može da bude verovatno od onog novca koji je dobio u prethodnoj izbornoj kampanji. Jest, zato što možda je tada nešto dobio. Da, tad su oni dobili jedan deo novca iz budžeta. Ali ne verujem baš da bi mu bilo spominje. Da, pa dobro, to se nikad ne spominje. To se uglavnom prećutkuje. Da, prvo mi ćemo da spominemo. Kako se deli novac iz budžeta za kandidate na izborima. Mi ćemo, evo, ekipa Helmkasta će vrlo rado da dođe u taj kafić, da nam objasni Ljubiša Preletačević odakle taj kafić, kako radi, da li iznajmio, možda čovjek iznajmio, mi nećemo sad da prejudiciramo. Ali kako nama pričaju iz izvora bliskih mladenovačkim, on tu ima kafić još, to već godinama je, on tu stacionira.
Dobro, to možemo da damo sebi kao temu za sledeću emisiju, da se time malo istraživački bavi. Može. Je ta sreda bez reda, baš je onako bila, jeli, sreda bez reda. Da vidimo samo koliko je Olivera sati, otprilike sada bi i Velimir Ilić negde trebao da se pojavi kod nas u studiju, ali da krenemo sa četvrtkom, jel da? Da, mi možemo da se bavimo četvrtkom. Pa ćemo se na ove teme vratiti i sa gostom na neke od najzanimljivijih. Mislim da što se četvrtka tiče imamo dva priloga. Da, ajde da vidimo prvi. Hajde prvi da vidimo, jeste. Hajmo da krenemo s prvim prilogom. Vi imate samo, ako pogledaju građani Republike Srbije, zaista indikativno, ja sam jutros pokušala da se setim, samo u poslednjih 10 fabrikovanih afera. Pa to je bio Krušik, pa doktorat Siniše Malog, pa Nebojša Stefanović. Pa ministar Vulin i ova fabrika organske hrane Jovanjica. Pa to kako, to je, juče smo čuli, potencijalno najveća afera u istoriji Srbije. Molim vas, svojevremeno, to je fabrika organske hrane, svojevremeno je tamo bio Aleksandar Vulin je posetio. Pa svojevremeno je tamo bilo i Panonsko more. Pa šta sad to tačno znači? I imamo danas, da, sada je nova, sada je plagijat Jelene Trivan. Dakle, samo jedan savjet. Vi toliko afera produkujete da ne samo više što mi više ne možemo odgovorimo na njih. I zaista ja ću savjetovati mojim ministrima da više ne odgovaraju, nego na svaku aferu koju vi produkujete da mi odgovorimo jednim rezultatom koji smo mi isporučili građanima Srbije. Mislim, pa šta? Nekad je tamo bilo i Panonsko more. Pa bili su nekad i mamuti tamo na prostoru ispred Skupštine, na platovu pasli travu, pa šta? Ali nekad je bilo i Panonsko more. A nekad je bilo i Panonsko more. Tako je i ministar Vulin nekad bio tamo. To se inače da porediti, Panonsko more i ministar Vulin. Meni... Samo izvini, Marko. Nikako predsednica vlade da se odluči o čemu se radi. Firmi, uzgajivačnici, poljoprivrednom dobru. Očigledno se nije obavestila, dobro što bi rekli. 100% se nije, ali ja bih ovde skrenuo pažnju na jednu stvar. To je po meni, ne samo ovde, u Skupštini, izjave za druge medije, konferencije za štampu, rečnik, sastavi rečenica, vokabular za jednu premijerku koja je pritom obrazovana visoko, koliko sam ja shvatio, je po meni izuzetno neprimeren. Meni može da se desi da nešto kažem, ko sam pa ja, ali premijeru jedne zemlje mislim da ovakav rečnik potpuno ne pristaje. E sad još kada ona pokušava nekoga da odbrani, to je onda tek skandal. Ja nikada ne bih voleo da me Ana Brnabić brani. I te njene floskule i ta njena zapetljavanja, a nije joj lako, afera aferu stiže što se njene vlade tiče. I dokle će to da dođe, ja to zapravo zaista ne znam. Ono što je interesantno jeste da je ona uključujući u ovoj izjavi uključila i aferu Krušik, za koju je rekla da će svojim ministrima da preporuči da uopšte ne odgovaraju na afere, nego da samo na priču o aferama odgovaraju rezultatima rada vlade. Pa ja ne znam. To će biti zanimljivo. Još jednom da ponovimo našu teoriju. Dakle, mi kao građani ove zemlje plaćamo neki porez i finansiramo i gospođu Brnabić i njene ministre i oni treba da odgovaraju nama. Naravno, mediji su ti koji pitaju, oni odgovaraju ne medijima, nego građanima Srbije. Tako da ako nećete da odgovarate medijima i nećete da odgovarate građanima Srbije, onda ne znam kome hoćete. Ali ja bih ovde pustio prilog broj 2, pa da mi uvedemo našeg gosta. Tako je. Molim te, režija, molim vas, režija. Prilog broj 2. Ubrzo iz ovoga preselit ću se u taj drugi dom, nadam se van dometa, eto tako, nekih finih novinara i televizijskih stanica. Neću ni da živim ovde, ja 19 godina imam dom na jugu Francuske u Kanu i ubrzo iz ovoga preselit ću se u taj drugi dom, nadam se van dometa, eto tako, nekih finih novinara i televizijskih stanica. Neću ni da živim.
Evo nas ponovo u studiju. Pa ajde prvo da predstavimo naš, stvari ne moramo ni da predstavljamo gosta, mi smo najavili, tako je. Naš večerašnji gost u studiju je gospodin Velimir Ilić, predsednik Nove Srbije. Dobroveče gospodine Iliću, dobrodošli u našu emisiju Nedelja ponedeljkom. Evo pričamo o brojnim aferama, ali jedna od... Izvini Marko, pošto smo sad bili na Megatrendu, to nam je bio poslednji prilog, pa ćemo da se vratimo, ako nemate ništa protiv, na diplome, od toga da počnemo, pošto je Mića Jovanović, videli ste, vratno pratili ste vesti, rekao da je prodao Megatrend, pa sad tu čitava afera i oko toga. Pa slušajte, on je gazda firma, ima pravo proda, ima pravo radi šta hoće sa firmom. Sporne su diplome koje su neki naši funkcioneri iskoristili i što se dokazalo, te diplome nisu jednostavno da su faš. To se nije dokazalo samo na Megatrend, to se dokazalo na ovim fakultetima. Mi znamo da već godinama potresali smo sa aferama čitavu državu. Radilo se o diplomi Vulina, radilo se o diplomi Dragana Jovanovića iz Topole, gde su svi fakulteti dali mišljenje da nigde nije upisao, a kamoli završio. Radilo se o diplomi Dmitra Đurovića, radi se o diplomi stotine funkcionera SNS-a, radi se o diplomi Milona Todorovića, gradonačelnika Čačka, o diplomi ljudi koji su, stvarno da vam ispričam na jedan incident, primjer, ja sam sve jednu gospođu koja je zaposlala u Čačku, da radi na poslovima diplomiranog ekonomiste. I kaže, jao, zaposlila sam sve u redu, ali ja do ponedeljka moram da rodim diplomu. Moram samo još da nađem diplomu da odnesem, a inače mesto diplomiranog ekonomiste se dobilo. To su kadrovi SNS-a. Znači, oni su jednostavno ušli u jednu ozbiljnu vlast. Vlast, oni su sve uzeli što je mogla se uzme i doveli ljude bez diploma. Ja imam, evo, direktor jedne javnog preduzeća u Čačku je kupio diplomu falš, jer mi smo našli papire, on je za 6 meseci diplomirao na fakultetu. Međutim, kad ga je protiv kandidat proverio, ispalo je da nema ni srednju školu. On je posle fakultetske diplome dodao retroaktivno srednju školu. Srednju školu. Razumete, mislim, to je jedan kadar koji uopšte ne zaslužuje više bilo kakve komentare. To sve treba počistiti, jer će ovu državu nestručni ljudi potpuno upropastiti. Odvešće na stramputicu da će nam trebati stotine godina da se vratimo u jedan normalan odnos. Ono što je zanimljivo, Marko, mi smo gledali, moramo da samo da se vratimo na to prilog o Megatrendu da završimo, pa taj Dejan Đorđević koji je kupio, navodno od Miće Jovanovića, Megatrend predstavio neki čitav tim stručnjaka, na kraju se ispostavilo da taj, da ne postoje uopšte i da su to sve manekeni sa interneta. To je bilo onako... Ali rekao je da će profesori raditi za džabe, kao što rade kod njega u stranci i tako dalje, onako vrlo zanimljivo. Vidjet ćemo šta će Miće uraditi, on se kaže seli u Kan ili u Municu, gde već ima u Kan. U Nazornu obalu. Nazornu obalu, dobro, nije loše Nazornoj obali. Ono što bih, ajde, mi smo već imali taj prilog o osnivanju... Vidite, pravite, ja sam govorio u Skupštini o problemu, kad je Nenad Čanak kupio diplomu falšu. I Nenad Čanak ima diplomu falšu. Tako je, pa naprijed Kostreš je kupio tu istu diplomu falšu. A za uslugu su dali vlasniku fakulteta da koristi Novosadski sajam kao svoj prostor za fakultet, a dao im je dve diplome. A naprimjer, ja znam stotine ljudi u Srbiji koji su bez diplome zauzeli određene pozicije. Pa da li verujete, sada, naprimjer, razvoj opština vodi devojka koja je do juče prodavala cipele, naprimjer, da je imala 2 godine trgovačke škole. I da ne nabrajam više. Kako se to rešava, gospodin Ilić? Pa znate kako, ovde treba neko da dođe normalno u državu. Zato se mi borimo da dođu neki normalni ljudi, da struku izbace u prvi plan. Srbija što ima najdragocenije, ona ima taj kadar. I to je osnovni potencijal za razvoj jedne države. Ali zašto sad ljudi koji su redovno završili fakultete odlaze? Zato što mesta zauzimaju neškolovani ljudi i oni se osjećaju poniženi, potcenjeni, slabo plaćeni i tako dalje, zato što na fakultetima, pa evo, devojka jednog našeg ministra je završila ekonomski fakultet falš.
nikad niko ne video na medicinski fakultet. To je tragedija, primjer, kad ljudi završe medicinski fakultet, falš i počne rade i da vode zdravstvene ustanove i tako dalje. A zamislite, jedan ministar koji je preko drugog ministra završio za svoju ljubavnicu u fakultetu. I sad mi sve to gledamo, posmatra, to niko ne sme da priča. Evo Vučić, kao predsjednik države, ulazi iz afere u aferu. On ne može jedan dan da prođe da nema nova afera. Ovo je vlast afera. I brani se nešto što je neodbranljivo. Vi ne možete, pazite, da čoveka koji nikad nije ušao u zgradu fakulteta, mu kažete da je završio fakultet, da vam donese sutra diplomu. Čovjek koji nema ni jednog školskog druga, ni jednog kolegu s fakulteta, koji nema ni jednog cimera s fakulteta, gdje niko u gradu, u sredini ne zna da je on ikada studirao. Gdje, na primjer, pa ste, mi smo se svi znali, ja sam studirao na Beogradskom univerzitetu. Mi Čačani smo imali svoje kafane, lokale, izlazili, družili se i znali šta ko studira. Evo na prste, bilo koga pitate šta studira Pera, on kaže prava. Šta studira Žika, mašinski fakultet i tako da je. Znači, svi smo se znali. Ne možete vi sada nađete ljude bez biografije, bez ničega, razumete? Očigledno možemo. E sad što se događa? Ili očigledno možemo? Ovo je režim, ovo je režim. Traži samo poslušnike. Pazite, ja sam čitao jednu knjigu koju je napisao, ja sam ne znam ko, o Hitleru. Kako je on došao na vlast? On je želeo da dugo vlada, da bude autoritet. I rekao je svojim saradnicima, na vlast dovodite polupismene, najveće neznalice, postavljate ih za rukovodioce, a one koji su isuviše obrazovani, to stavljate ih pod njihovu kontrolu. Znači, oni mora da ih teraju, nadzorišu, kontrolišu i da im dođu glave. Oni koji manje više, manje od njih znaju. Tako je, oni koji najmanje znaju da budu rukovodioci. I oni će najviše da jure oni koji mnogo znaju. A oni koji znaju... A oni su poslušni samim tim. Oni su poslušni jer su funkcioneri. I sad, zašto sam ja izašao iz ove vlade? Zato što je ogrezlo bilo u neškolovanim kadrovima i jednostavno ljudi koji ne znaju, oni se jeftino prodaju, oni greše, oni nesvesno to rade. Zašto? Što ne znaju ništa. Oni ne znaju da tokovi novca mogu da se prate. Da sve situacije koje su napravljene falš mogu da se iskontrolišu. Da svi poslovi može bilo koliko vremena da prođe da se kasnije provere pozicije, koliko je bilo iskopa, koliko asfalta, da može debljina, kvalitet asfalta se utvrdi posle 10 godina. 15 godina, znači ne može ništa zastari. Sad neko će vas pitati koliko ste utrošili kubika betona za taj nadvožnjak, i ne možete da slažete, koliko gvožđa, ljudi izračunaju. Znači sve to normalno može da se proverava, a ljudi su plaćali enormno visoke cene. Sad, evo, ova najnovija afera oružja, na primjer. Vi sad tačno vidite po računima, pa se ko prati to sve. Naprimjer, ja se sećam, ja sam imao odbor, ja mislim, u Surčinu. I tamo mi je bio neki polupismen, ovako neki, završio neku takvu školu, tandara, mandara. I ja kad sam čuo, prešao u SNS. Čovjek je baš dobro prešao u SNS, Bože moj, nije bio neki kvalitet i tako dalje. I šta mislite, on je otišao u Krušik za direktora. A direktor iz Krušika je prebačen u Kragujevac. Zašto? Pa zato da bi moglo da se operativno uzima jeftino roba, prodaje, preprodaje, uzima, zarađuje više. Evo ja sad gledam te fakture koje je neko objavljivao ovih dana, da je 100% bila zarada na robi koja je uzimata iz fabrike oružja u Krušiku. Znači, taj nepismeni direktor koji je došao na poziciju, ali dobro slušao, njemu kažete, na primjer, doći je Pera, šta on fakturiše to sve u redu, pustite to i tako dalje. Vi sad tvrdite da Nebojša Stefanovića tata nije bio u aferi, tako je, a imate kad mu je izdata viza, zašto mu je izdata u Saudijsku Arabiju, ko je potpisao, ko je napisao, gde ide kao pravni savjetnik, šta prodaje, po kojoj ceni izveženo, po kojoj prodaje, sve se to zna. I vi sad imate ministra policije koji brani svoga tatu. A može li to da se odbrani? Čekajte, može li to da se odbrani? A predsjednik kako isto brani tatu ministra, je ministar brani predsjednikovog braca, a predsjednikov brat brani svoje kumove, a oni kumovi brane druge kumove. I to je sad jedna mreža koja je uhvatila i to nema. Taj korov mora se počistiti. Znate kako, vi ako nekim
Gospodine Iliću, kako je moguće da oni to rade, a znaju da postoje tragovi, da će se to otkriti kad tad i da zbog toga mogu da budu procesuirani i da će zbog toga verovatno biti kažnjeni ukoliko... Znate kako, najveće afere su bile u izgradnji puteva. I SNS se osradilo pravi autoputeva. To su najveće krađe. I zato sam ja pobegao iz te vlade, izašao i priča je ono, terali ga, nisu mu dali funkciju. Ne. Ja sam pobegao, otišao glavom bez obzira. Evo, Nina pita da li je napuštanje koalicije sa DSS i ulazak u koaliciju sa SNS jedna od vaših najvećih grešaka. Jedna naša glavna. Ne, pa se jednu stvar. Tomislav Nikolić je sa mnom razgovarao. Kaže, ajde bre, podrži me, ja sam Šumadina, da jednom dođe Šumadina sa čelo Srbije i tako, što je po meni bilo ispravno. Međutim, tad Vučića uopšte nije bilo, ja s Vučićem nisam uopšte razgovarao, ja s Vučićem sam pravio koaliciju, ništa. Znači, Tomislav Nikolić, koji je odgovoran za to što se uradilo i napravilo. I šta se dalje dogodilo? Vučić kasnije skine Nikolića, obriše ga, kao što su i ovi sa zapada meni jednom prilikom na nekom sastanku saopštili, znate, ovaj visoki, tako je naziv bio za Vučića u tim obaveštenim službama, on je pravi at, ne može sam da pobedi, treba mu pomoć. Pa će ovaj da pobedi, a onda ćemo ga izbaciti iz voza i naravno onaj visoki dovodi potpuno novu ekipu. Pa se, ja kad sam pravio koaliciju s Nikolićem, da mi je neko rekao da će tu da se aktivira Vesić, na primjer, Siniša Mali, koji su bili moji najveći protivnici u prethodnoj vladi, od kojih sam ja i pobegao kod Nikolića iz koalicije sa DSS-om i ovim prethodnim koalicijama DOS-a koje su bile. Znači, Trivanka, Dinkićev ceo tim, Beba Popović, koji je bio izuzetno veliki protivnik moj, Cane Subotić da se aktivira, Peconi, cela ta ekipa, pa ste Krstić, Šaper, Miki Rakić je to sve zakuvao i na kraju je otišao Bogu na istinu i tako dalje. Prema tome, to je jedan sistem koji je bio spreman da dejstvuje, a da se na prevaru Srbija uvuče u jednu priču, kao što i sada pokušava da se napravi zamajavanje nekog kod naroda, pa se odlazi u Brisel. Evo, ja gledam sutra, pre ovih dana, dolazi iz Evropske unije čovek koji razgovara, znači je vrlo bitan čovek, razgovara s predsjednikom Vučićem, a onda probira iz koalicije s kim će da razgovara. Iz opozicije, tako je. S kim će da razgovara i koju kombinaciju da naprave. Ja se sećam kad su počeli ti razgovori. Ja sam se vrlo rado uključio sa čuo opozicije i računao da se stvori nešto pandam dosu. I da svi krenu na jedan cilj. Znači, jedan cilj je ovu vladu u kojoj loše, pričamo sve najgore, koja je nestručna, sa falš diplomama, koja radi sve i sašta iz afere u aferu. Eliminišemo svi zajedno. Znači, imamo jedan cilj, da sklonimo celu tu ekipu. E sad moram nešto da vas pitam, izvinite. Izvinite, samo, šta se sad događa? Događa se da čovek iz Brisela pravi i opoziciju i poziciju i razgovara s jednima i drugima kako da ostvare neki svoj cilj. A njihov cilj je promjena ustava, priznavanje nezavisnog Kosova. Ja se sećam na prvom tom razgovoru, zato sam se ja isključio iz te priče. I oni me više nisu ni zvali i rekli, ma pusti njega, on je nacionalista. Odmah kad se žigošu nacionalista, ti znači nisi za Evropsku uniju i tako dalje. Šta su oni rekli? Pa dobro, možda pomognete. Ja kažem, kako? Da promenim ustav, da damo hodno. To ne dolazi u obzir. A oni kažu, pa znate, možda odete u bojkot. To je isto, nemoj da smetate. Znači, nemoj da izađete, povučete broj glasova. Najbolje sad, ako ne možete da pomognete aktivno, idete u bojkot, pa onda kroz bojkot Vučić sa svoja 2 miliona dobija dvotretinsku većinu. On pravi ono što nama treba, a onda ste vi sledeći kad njega skinemo da vi dođete. Znači, šta je problem? Problem Srbije je što neko sa strane pravi i opoziciju i poziciju. I ne da nikako Srbiji da izabere srpske domaćine, ugledne ljude, već te ljude puštani iz vodu i onda počinje na njih žestok napad. I sve ove afere počinju da se svaljuju
Evo, na primjer, ja sam doživio sve i svašta. Pio koji uopšte ne pijem alkohol, svi moji prijatelji znaju. Proglašen sam za pijanca što sam na Kopovniku otvaranje jednog puta nazdravio iz flaše sa seljacima i kažu, ministra je živeli, ja sam rekao živeli, što je i red, tamo održao zdravicu, pozdravio ih i ta slika je 7000 puta emitovana. Znači, ispada, ja se sećam Ivan Ivanović, ovi svi su vas, evo, pijan, pogledajte, pa opet ta flaša, i tako dalje. Pa onda vam ja kažem jednu stvar, na primjer, ljudi mnogo kradete, da manje kad uckate, nešto manje, ajde, razumem li bi, ali mnogo, brate, napola s državom radite. A oni sad meni kažu, e, onaj ministar što je rekao, kad uckajte pomalo, onaj ministar, ako oni su čisti, to je za njih, kako kraduckanje kod njih, onaj lopovuk, to nema ništa, ispod 100 miliona evra. E, to je ta priča. I zato, kažem, treba nastaviti ovu priču i videti kako Srbija da se kao država osamostali, da pokaže svoju nezavisnost, kako jednom već, evo, ja već 20 i više godina, skoro 27-8 godina, kako sam prvi put ušao u parlament, pokušavam da napravimo državu i činio sam sve i bio vođa 5. oktobra i sve to i još nismo uspeli da napravimo državu. A šta se desilo? Zašto? A da nije možda kasno, evo, izvini, Oliver, spomenuli ste Ustav. Državu, vidite, oni će sad promeniti zakone o Ustavu, misle da će otići Kosovo. Ali saslušajte, ne može da napravimo državu zbog čega? Što ti s polja koji prave poziciju i opoziciju ne daju nam da napravimo jaku državu na Balkanu, samostalnu, suverenu državu koja će voditi svoju ekonomsku politiku, koja će imati svoj bankarski sistem, koja će raditi sa svetom, koja će pronaći prijatelje, trgovati, zaposliti svoj narod i tako dalje. Sve rade naopako. Da mi dođemo u kolonijalnu zavisnost, da, na primer, oni odlučuju u ime nas, da nam daju sitne mrvice sa stola koje padaju dole, da to kupimo, se bijemo kod tih mrvica vlasti i tako dalje. Znači, ne daju da Srbija postane, pa se mi smo imali Jugoslaviju koja je bila jaka država, ubedljivo najjača država u jugoistočnoj Evropi. Znači, cilj je bio se ona razbije. Sad je cilj i Srbija ovakva kakva je da se razbije. Da nije bio to cilj, ne bi joj dodelili dve pokrajine. Znači, Srbije su okačili ovrat dve pokrajine. Jedna je sad krenula i druga je bila krenula, pa je stopirano, a jedna je krenula u izdvajanje i to mora da se dokrajči do kraja. Baš sad kad ste kod toga, ja moram da se vratim, mi smo ove, Marko i ja smo pre nego što ste vi došli u studiju imali prilog o izjavi Sulejmana Ugljanina koji je pozvao međunarodnu zajednicu da se bavi statusom Sandžaka. Da li je to samo u svrhu predizborne kampanje, da se to otvara neko novo žarište? Pošto kaže Srbija i Crna Gora nisu sposobne da vladaju Sandžak. To je sve, kad nemamo predsjednika, kad nemamo ozbiljnu vladu, kad nemamo ozbiljne ministre koji vode državu, u mnogim ozbiljnim državama, kad se pojavi nešto tako, država reaguje. Ali ne služi bija da prati Ilića, da je stao, s kim je popio kafu ili pivo, da li je popio pivo ili Coca-Cola i tako dalje, što je veoma nebitno za državu, već se bavi ozbiljnim tim pitanjem. Pa se, šlagort za takvo ponašanje Ugljanina dao je Vučić, koji pravi mali Schengen. Šta on želi? On želi da dokreči ovakvu Srbiju kakva jeste. Da je uvuče sad sa Albanijom, sa Kosovom, da napravi Kosovo da je tobože neka država u toj celoj volumenti uglavljena kao eto nezavisno, ali svi idemo kao u paketu Evropsku uniju i šta sad ima veze gde su granice, šta, ko, kako i tako dalje. Da nas uvuče sa Makedonijom koja je u fazi raspada, gde Albanci vode glavnu reč, da nas uvuče sa Crnom Gorom gde isto Albanci vode odlučujuću reč, gde Milo prodaje državu samo da bi on duže trajao, duže vladao, gdje mu sad dobri Albanci, nema veze, Šiptari iz Ulcinja, iz Bara, kupuju celu Crnu Goru i oni preuzimaju ingerencije. Naravno, tu se pridružuje Preševska dolina, kako Šiptari nazivaju, tu se otvara pitanje i Sandžaka, tu se otvara pitanje Bosne, tu u celinu treba da uđe i Sarajevo, a ne pominje se Republika Srpska. Znači, potpuno se izbacuje onaj Dejtonski sporazum i cela priča. Znači, Vučić sada pravi jednu katastrofalnu grešku za Srbiju, on želi da napravi novi problem, novu neku veštačku zajednicu koju je Tito
uticao na staru Jugoslaviju i doveo je do jednog faze, jednog potpunog posle njegove smrti razbijanja. E sad Vučić pravi nama još goru, sa još gorim državama, sa najgorim državama u Evropi, sa najsiromašnijim, sa državama gde je najveća korupcija, sa državama gde je najveći šverc droge, gde je najveća korupcija, mito, gde jednostavno je pitanje, evo, Makedonci za uštrb vlasti prodaju ime države. Može se zove Severna Makedonija, može kako hoćete, vi recite kako god hoćete, mi ćemo to izglasati i tako dalje. E nas Vučić dovodi sad u tu poziciju. I on izlazi iz okvira predsjednika države, on zastupa i premijera, i vladu, i parlament. On je to odlučio u njegovoj mudroj glavi, da napravi jednu državu sa malim Šengenom i da nas potpuno odvuče u jedno rasulajca. Sad, Ugljani naravno, kad se ta država napravi, kad Srbi budu tu neka manjina, onda će se pojaviti pitanje Sandžaka, pitanje već Kosova, to se privodi kraju, onda će sigurno i Vojvodina da reaguje, Vojvodina hoće u Evroregiju, ona je već članica Evroregije. A šta je Evroregija? Se sećam jednom kad smo bili kod Merkelove. Ona je objasnila, vi zaboravljate da mi ne možemo da formiramo najmoćniju državu u Evrope, to je bila Austro-Ugarska. A Nemačka je bila druga, Austro-Ugarska je bila najjača. Vojvodina je bila u toj Austro-Ugarskoj. Znači oni su sad kroz Evroregiju obnovili Austro-Ugarsku. I uveli Vojvodinu, Vojvodina je u Evroregiji, je li tako? Da, automatski, šta, ona će sad da se izvuče i da bude sa Kosovom, sa Albanijom, sa Makedonijom? Pa naravno da neće. Znači, ovde se otvara stotine pitanja. I Vučić veoma svesno, da bi sačuvao vlast, da bi sačuvao te svoje ljude oko njega koji su ogrezli u kriminalu, tu su afera za aferom, tu je pitanje PKB-a, tu je pitanje Beograda na vodi, ko finansira, odakle, kakve pare dolaze, na koji način. Evo, Babić napravio aferu, ubio ženu, tamo on vozio auto. Svi, patite, ja sam bio ministar u tom resoru, više mandata. Ja poznam sve ljude, ja sam otvorio autoput kroz Doljevac. I znam te ljude, ja sam formirao tu naplatnu rampu, ja prolazim dole i pitam, je li, šta je to bilo? Pa svako dete dole zna ko je vozio auto. I koga su izbukli iz auto. To nije dokazano, to na sudu nema i pio, još uvek. Pa se, ne može da se dokaže kad su obrisali snimke, kad su ih napravili, a su nevidljivi. Pa svaka naplatna rampa snima, sve vidi se, to je jasnije od bilo čega. Kad se, znači, afera, kad Vučić izlazi i kaže ja ga ne bi branio da je kriv, ali kad nije kriv, pazite, kad Mitar Đurović pravi Beograd na vodi, jedan od koridora pere pare, prebacuje ovamo, kad Zorana pravi zapisnik o toj krađi, kad ta krađa dolazi kod tužilaštva, tužilaštvo kao nenadležno ne reaguje, kad to isto odlazi predsedniku Vučiću direktno na sto i sve se vidi, tu su ljudi potpisali, ti ljudi koji su to potpisali da je krađa, da su avansi dva puta plaćani i tako dalje, da se poslovi rade bez tendera, da su tenderi uvećani po 50%, neki po 100%. I niko ne reaguje ni na šta. Znači, ovoj državi, bukvalno, što je veća krađa, više će ćuti. Ovde, ako mislite da vas nikad ne otkriju, da vas niko ne vidi, odvalite koliko možete. A ako uzmete malo, nastradali ste. Za malo ide se u zatvor, a za ogromno, znači, stoji za vas vas. Znači, ovde se ulazi iz afere u aferu. Pa nije samo ovo, Nebojše Stefanovića diploma, i Siniša Mali, i ovi, i doktorat. Vi sad pokušavate da devalvirate univerzite, pokušavate da te ljude koji tamo rade često posao, da ih omalovažite, da ih zapretite, što su to odlučili, tako i tako dalje. Znači, ovde jednostavno država ulazi iz afere. Evo, najnovija ovo marihuana. Čekajte, evo kad ste kod toga, evo, upravo smo stigli. Ne, kod četvrtka, nego kod subote smo. Prilog za subotu i marihuana Jovanjica i Nebojša Stefanović. Ajde da pogledamo, Nikola. Možemo... Prilog broj 6. Subota. Tog i sumnjičenog Kuluviju nisam nikada u životu sreo, nikada se s njim nisam čuo, nikada se s njim nisam čak ni rukovao. Ni slučajno. Ni slučajno. Govorili su da je prvi poziv ili drugi ili šesti tog dana kada je uhapšen uputio Andreju Vučiću. Ni jedan poziv nije upućen Andreju Vučiću. Ni jedan jedini. Ne samo tada.
6 meseci unazad, ni jedan ni jedini poziv, niti jedan, niti Andrej Vučić njemu, niti on Andrej Vučiću, niti su se sreli, niti su se viđeli, niti je to bilo gde se može da se vidi. Evo nas ponovo u studiju. Evo slušali smo izjavu ministra Nebojše Stefanovića o slučaju Jovanjica. To je ono poljoprivredno dobro za koje premijerka nedavno u prethodnom prilogu nije mogla da se odluči kako se zove, pošto nije mogla da skonta da je to fabrika, kako je ono još rekla Marko? Organske hrane, da li je to, ne znam ja više šta, da li su to da, bilo Panonsko more. Ja sam kažu da je dobar, sad ja ne znam, nisam probao. Pa i Vulin je bio tamo onoko pavan. Da, i Ambroziju je uništavao tamo. E pa, mislim, uglavnom i ministarstvo poljoprivrede je dalo dozvolu toj plantaži. Pojavila se informacija da je Koluviju zvao predsednikov brat, to jest da je Koluvija zvao Andreja Vučića, sada to ministar Stefanović demantuje, ali ovo zaista jeste jedna ogromna afera da vi na 12 hektara zapravo pod državnim patronatom proizvodite nešto. Država finansira ceo projekat. Subvencioniše. Jeste, da, oni su dobili ogromne subvencije. Da. Dajete za proizvodnju zdrave hrane, znate. Jer marihuana je sad ušla u zdravu hranu. Ne, to je bila konoplja. Oni su dobili od ministarstva prije. Da, ali su špricali, dodavali, radili, svašta su tu radili i tako dalje. E sad vi vidite, u toj situaciji, vi branite nešto što je neodbranljivo. Svi to znaju, svima je jasno. Meni je drago da u policiji ima čestitih ljudi. Evo ima jedan momak koji radi u policiji, koji je mene oduševio ovih dana. I ja mislim da je on junak ovog vremena koji je to želeo da istera na čisto. Ja, momak koji radi na narkoticima, jednostavno je rekao, lupio šakom o sto i rekao, dosta bre, nema zezanja više, i ušao i pohapsio. E, sad je nastala panika. Ko koga zove, ko koga brani, to su sve policajci čuli, to su ljudi čuli, to ne može da se sakrije, to su dokazi, dokumenta, ljudi daju izjave, možda razgovarate s tim ljudima, da se... I sad je on izašao iz tog sistema da oni to skrivaju kao tajna, pa se tu dolazi ministar odbrane, dolazi ministar policije, dolazi razni neki ljudi i tako dalje, gledaju to, ministar poljoprivrede sigurno i njegova cela volumenta zna za tu priču i to se radi onako kako ne sme da se radi. E sad taj dečko, taj čovek koji je to rasplinkao sve to i jednostavno istrano čistac, ja stvarno znam ko je čovek i znam ga odlično i drago mi je da postoje takvi ljudi u policiji i svaka čast mora svi da mu damo podršku i ja kažem malo vera za tog momka koji je žrtvovao mnogo u životu, ali isterao neke stvari na čistac. E sad, ne znam kako će iz toga da izađe. Ne znamo da će da prođe kao uzbunjivač iz Krušika, pošto njemu baš nije fino sa nanogicom kući. Jeste, on nije fino, sa optučena njegova mama, ona je kriva u toj priči. Optužit će mu možda i nekog dedu tamo i još nekoga da bi se pokrila afera. E šta se sad želi? Da se izađe iz toga, a ne može se izađe. Znači, to postoji, to je slikano, to je vidjeno, to je zabeleženo. Ljudi su uhapšeni, ne možete to da sakrijete. E sad... Sad vi sakrivate s nekima, dovodite tu neke ljude, evo ja dolazi Lukašenko, sad pričate da ćemo da radimo mnogo, da ćemo ovo, da odmah prekrivate da smo najjači u Evropi, zajedno sa Mađarskom broj jedan mesto po razvoju ekonomskom, da imamo rast, da imamo ovo, da imamo ono, sve to ne pije vodu. Jovanjica mora da se raščisti. Ako predsednik misli da ide dalje. Ili narod mora postaviti pitanje. I ti penzioneri koji ga brane i štite, mora da kažu, brate, jel ti proizvodiš drogu za naše unučiće, za našu decu, ili ne proizvodiš? Majstore, jel to tačno? Gospodine Iliću, javnost u Srbiji očigledno sve zna, iako Vučić drži medije pod kontrolom, što je svima onako prilično jasno. Ali kako, ako svi sve znamo, ova vlast ima toliku podršku? Pa znate kako, uzeli su one koji ništa ne razumeju. Tu jad i bedu, i tu sirotinju, koja ništa ne misli, nego misli samo da nas ima malo hleba, da pojede, da mu da neko 1000-2000 dinara i misli, evo ja slušam intervju napravljen sa onim jednim penzionarom koji je dobio 5000 dinara i on kaže, hvala predsjedniku, sa ovim sam rešio sve moje probleme sa 5000 dinara. Sve moje probleme koje sam imao u životu.
šta čovjek može s 5000 dinara da reši, koje životne probleme i tako dalje. To, naravno, ima deo ljudi koji se muče, koji ne znaju i samo se plaše jednom pričom. Vučić je zaplašio narod da je ovo vrlo škakljivo područje i da ovde može svakog časa da bude rat. Ja sad razgovaram sa tim ljudima koji su malo obrazovani, koji malo znaju, koji su pretrpeli, da, a pazite, sirotinja je ratovala. Sirotinja je poginula. Nijedan značajni, pazite, Vulin je pobegao. Proglasio se da je šizofreničar, da ne ide na ratište. Marko Đurić je pobegao, svi su pobegli, niko nije otišao na ratište. Na ratište išla sirotinja. Seoski oni momci, mučenici, dečaci, koji je bilo sramota da ih juri vojna policija i tako dalje, išli na ratište. I ginuli. E sad, ovi su uplašili tu sirotinju, bit će rata, opet ćemo ginuti. I kao, joj, ćuti, Iliću, samo ćuti da ne bude rata. Joj, da Vučić nije zovno telefonom onog mašinovođu, da ulete na Kosovo. Znači, predsjednik države zna telefon mašinovođe Pere, i on je, alo, majstore, koči, ne ulazi dole, da nije voz stao. Izgibe tolika omladina, hvala predsjedniku kad je zaustavio rat. I on stvarno drži u psihozi rata da će nas neko napasti i da su snage, a Vulin onda izveo je snage, postavio na prvu borbenu liniju i tako dalje. I onda narod se, evo, danas ste videli, objavljene su neke poternice za neke ljude koji su bili Vučićevo lično obezbeđenje, pa ste, za ljude koji su donosili pobede na Kosovu, koji su ovde harali po Srbiji. Danas je izdata za Zvonkom Veselinovićem. Pa da, međunarodna poternica, sad je izdata za nekim drugim ljudima, pa ste, ne može, pa nema dan da nema neka žestoka afera, pre bilo to blaže, znate, aferice neke, ovo, ono, tamo, prodate ovo, preprodate, a sad idu žestoke afere. Na primjer, ljude iz okruženja predsjednika koji su stajali pored njega na mnogim snimcima, sada imate u situaciji da su izdate, da su vođa kriminalnih grupa, a sad treba dođe neko s polja da nam to kaže. A šta je radio Nebojša Stefanović? Zar treba da nam dođe neko sad iz Interpola ili neka organizacija s polja da kaže. Da li znate, na primjer, evo, jedan na jedan tačno, da je Dijana Hrkalović promenila identitet i u opštini Zvezdara. Evo, ljudi koji žive, rade na Zvezdari, tvrde da je promenjen identitet. Znači, ona je se sklonila iz priče i tako dalje. I sada, a vi sve to posmatrate i vidite, koja je naša budućnost? Mi smo zemlja mafije, zemlja korupcije, kriminala, zemlja koju niko kao takvu neće da vidi ni blizu Evropske unije. E sad ja imam jedno pitanje za vas, apropo malo pre priloga Nebojša Stefanović, koji je tvrdio da se on, ni brat predsednika Vučića, ni on nisu čuli sa Kolovijom, pa me zanima, ko vama deluje ubedljivije, Nebojša Stefanović ili poslanik Miroslav Aleksić koji je izneo tvrdnju da su se ipak čuli? A slušajte, meni sve što kaže Nebojša, prvo on tvrdi za svog tatu i ovo, ja mu ne verujem više ništa. Ja nemam jedan razlog da mu nešto poveru. On sad možda kaže šta god hoće. On za mene ne postoji. On kaže moj tata ne učestvuje, vidi papire ne učestvuje. On kaže da moj tata tamo nema veze s tim, a ono vidite sve papire da je to tačno. Znači ja ne mogu da verujem da ministar policije bude toliko nenormalan, da ubaci svog tatu u najveći sistem, to je čvrsto oružje. Pa pazite, to nikad nije bilo u istoriji Srbije. Bilo je svega, ali nije bilo da ministra policije, tata ili brat rade najčastnije poslove. To nikad nije bilo. To nigde u svetu nije vidjeno. Pa ste jednu stvar. Ja ne znam da su oni toliko bahati. Toliko misle da će vladaju 100 godina. I da misle, ovo Srbija je tupa, glupa, glasat će za nas. Pa dobro vre, izumire biračko telo, evo. Pazite, ja sam u Čačku pobeđivao sa 70-0. Sad se promenila struktura. Ja izračunam, kad sam prvi put postao gradonačelnik, od tada je prošlo mnogo. 24 godine, 25 godina. 25 generacija umrlo, došli neki novi i koji imaju druga viđenja, drugo sve, drugi pristup i tako dalje. I ja sad, promenilo se biračko telo. I to će odumire narod.
Znači, odumreće to Vučićevo biračko telo za godinu, dve, tri, smanjuje se svake godine. Nove birače neće dobiti, tek tako. Znači, novi birači odlaze puni jeda, gneva, vani, kad će se vratiti, šta će biti i tako dalje. Jedan dan će sve to da ispliva. Tad će isplivati, evo sad na izborima. Ja bih voleo sad, u martu, na redovnim izborima, da ispliva to sve i da raščistimo. Što pre, to bolje. I zato sam bio za priču. Nema bojkota. Svi udruženi, idemo da ovaj sistem, ukaljan, koji je u fekalijama do guše, oni se guše, oni u vazduh od afera, koji su toliko bahati, više ne zna se šta ko priča. Evo kad uporedite Vučićeve izjave, pet izjava u vezi, na primjer, šverca oružja. I vi nema u vezi Krušika, vi njega samog ne razumete. On sam negira, jedno priča, drugo ponavlja, treće. Nebojšu kad uporedite, čovjek se izgubio. Ja vidim među njima izgubljene ljude potpuno, koji nisu u situaciji da trezveno razmišljaju. Oni nemaju sad slobodu razmišljanja. Nego oni su sad napravili, pazite, jedan izraz koji se meni mnogo svideo sad u poslednje vreme. Nedavno sam pričao sa nekim ljudima umnim koji se bave tim i postoji jedan novi izraz koji se javio u Srbiji. Kaže, institucije, razumete, i institucije sada malte ne siluju građane i vrše nasilje nad građanima. Institucije koje treba da brane građane, koje su napravljeni da zaštite narod, one bukvalno vrše nasilje nad građanima. Uzmite izvršioce. Izvršitelje. Izvršitelje, jeste. Da imate sad problem, da oni se štite i zakonom, da im ne smete da ih pitate, jeliš, zašto izvršenje ako sam ja oplatio? Plati još jednom i ćuti. Ne smeš da ga pitaš. On je ikona. Pljačka li ga pljačka? A pljačke stižu svugdje. Znači, a čekajte, kako da se izborimo sa svim tim? A evo, mi ne moramo... Rekli ste da institucije ne postoje i usaglasit ćete da ne postoje. I one koje postoje, one vrše nasilje nad građanima. Vi odete da vas zaštiti neko, a on vas ubije do kraja. I vi se onda jednostavno demorališete i odete i kažete, joj, ćuti, samo ovo nikad nije bilo. To je svima jasno da nas zastrašuje. Da li mislite da bez slobodnih medija mogu da se dobiju izbori? Pa znate kako, diktator, nijedan, nijedna diktatorska vlast, bahata vlast, nestručna vlast, vlast koja je puna kriminala, ogrezla u tome, neće dati medije, nikad. Samo možda se ruši na ulici, nasilno ili bilo kako, ali da daju medije, oni su izgubili onda izbore. Ako daju medije, i ovo sve se iznese na državnim medijima, iznese se na medijima koji imaju državnu frekvenciju. Kako onda da se dobiju izbori? Kako? Vi ćete izaći na sledeće izbore ukoliko budu bili raspisani? Mi moramo da odemo u narod, da je sreće, da svi ovi iz opozicije izađu u narod, da danas 500 ljudi krstari Srbijom, po pet u svakom gradu, pet ljudi danas da priča u pet sela, u pet mesnih zajednica, svaki dan da objašnjava narodu, da deli materijal, da pokazuje da ovo i da tako učinimo. Mi smo jednom imali sličnu situaciju sa Miloševićem. Još gora je bila sada nego što je bila s Miloševićem. On je ipak davao te lokalne medije, popuštao malo i tako dalje, ali ovaj ne da. Jer zna, ako oslobodi medije, ako ovo dođe u narod, oni idu pravo u zatvor. Znači, ovo će neko sve izvoditi, izvući i tražiti odgovornost. Ja pratim pitanje gledalaca, izvini Marko, pošto ajte da ispoštujemo te ljude koji nas gledaju večeras. Jedno od ključnih pitanja koje se ponavlja stalno jeste migranti. Odnosno, kako vi gledate na to, na tu migrantsku krizu i naseljavanje migranata u Srbiji? Poslušajte, situacija je veoma jasna. I pravilnje naselje. Mi nismo krivi što je izbio rat u nekim državama. Mi nemamo veze s ratom u Siriji, na primjer. Mi nemamo veze sa ratom u Pakistanu. Mi nemamo veze sa ratovima koji su na Bliskom istoku i tako dalje. I kakve veze sad mi imamo da uđemo u centar toga da se kod nas upisuju migranti? To je Vulin veliko, još kad ministar doneo odluku, Marko Đurić, on i to ekipa, naravno sa Vučićem, da se vrši upis radi evidencije koja je ušla u državu. I sad Evropska unija donosi neki svoj stav, vraćaju se u zemlju gde su se prvo upisali.
To znači vraćaju se u Srbiju. Da je svesno neko nama ugurao vruć korumpir da primimo ovde migrante. Migranti će nam doneti nesreće koliko hoćete. I već donose. Pljačkaju, uzimaju, otimaju, naseljavaju. Niko ne zna. Danas niko ne zna koliko ih ima. Niko. Vidite ih na svakom koraku. A kad pitate, on govori, šta to sitno, da nekoliko hiljada tamo i tako dalje. U nekim kampovima, kakvim kampovima čitava naselja, bre, vidite u zgradama izlaze, iznajmili stanove, ko ih finansira, ko ih plaća, evo dobit će pravo i da se zapošljavaju pre nego naši. Vučić je jednog migranta, dečaka koji je slikao, izveo na televiziju i objasnio mu šta ti želiš, evo ti možeš sutra da postaneš po našim zakonom i predsednik Srbije. I to je baš govor. Ja sam vrlo pažljivo to slušao. Ti kao migrant možda postaneš sutra predsednik Srbije. I kada je, samo ti nastavi tu, dobro nam došao i tako dalje. Znači, evo Orban neće da čuje za njih. Brani svoju državu. Nemci se brane, izbacuju ih, proteraju, vraćaju i tako dalje. A treba da nađemo neku budalu koja će sve to da prihvati, primi za neke sitne parice. Ovde se prave mnoge zgrade, neko samo gradi, ne zna se niko kupuje, niti sija svetlo, niti ima ikoga. Uglavnom dođe neka agencija i pokupuje stotine stanova odjednom, čitave zgrade i tako dalje. Zašto se to sprema? Vidjet ćemo. Kakva nam je budućnost? Ne znamo. Migranti su nam veliki problem. Imamo, znači odlaze naši najškolovaniji. Evo sad će, ako se ovo otvori, mali Schengen. Imaćemo Albance koji će nagrnuti i kupovat će sve živo. U Srbiji je zemlja u bescenje. Prodajte čitave kuće i okućnice u bescenje. Ljudi prodaju i oni će kupovati kao što je bilo na Kosovu. To je na Kosovu bila prva faza kada je dozvoljena kupovina protok kapitala, roba i tako da. Su mnogi iz Albanije nagrnuli, pokupovali, oni rade mnogo po inostranstvu, imaju para, imaju te svoje lobije, skupaju novac i kupuju. I ćute. I evo sad vidite, Vranje potiskuju. Da mi se kad sam radio autoput Vranje, makedonska granica, Vranje je bilo grad, imalo 87.000 stanovnika. Odlično se sećam. Kad je dole još uvek radio Simpo, bio Dragan Tomić i ja se sećam odlično te priče. Evo, neki dan sam bio u Vranju, ono ima 43.000 stanovnika. Znači, dole imate placeva, kuća, lokala, šta hoćete. U opštini Kuršumlija 17 sela su uzeli Šiptari u zakup, kompletno selo. Otvorili srpske kuće i tu spavaju ovce, koze, magarci, konjići neki mučeni, to džabe. Sve to džabe uzima. Evo, ja vidim, znači se kad je upala ekipa u banju, kad je bila vrhunska banja sa toplom vodom Kuršumlija, ja sam dole slučajno posetio i video, znači se da su oni došli i izneli iz zgrade trafo stanicu i odneli. Odneli lift iz hotela. Ceo lift, brate, pa to nema nigde na svetu. Pa da li imamo mi policiju, da li imamo državu, da li imamo neke graničare, koga mi imamo? Da mi se dođe neko iz Kosova i Albanci dođu i iznesu lift ceo iz hotela. Odnesu trafo stanicu ogromnu, gde treba i kamion i vozilo da sve to preveze i biljuška da utovari i tako dalje. Znači mi smo država ograđena, odgrađena avlija. Znate kako kažu, udovička kuća, kaže odgrađena avlija, tam ulazi ko hoće i kad mu padne napad. Samo vidiš, nema muških cipela ispred, guraj. E, tako i kod nas. Ovde se ulazi, izlazi, evo sad će ovaj da ozvaniči, ovde će da nagrnu svi mogući i jednostavno da potiskuju, a ovi će naši, naravno, da beže iz te priče vani i što se i događa. Svi pametni, školovani, radno sposobni, stručni, dobri varioci, dobri keramičari. U Srbiji ne možda naći se vodoinstalatera u Srbiji. Ne možda naći se keramičara. Ne možda naći se varioca. Ima keramičara, zar nema ubije keramičara? Otišli su mnogi u politiku. Vija ima više keramičara nego ceo gradno. Gospodin Iliću, Narodni blok, ajde da pričamo pred krajem emisije o tome, to je onako negde i za vas trenutno najvažnija tema, jel ste se sa gospodinom Parovićem, zašto baš sa Parovićem, to je jedno od pitanja gledalaca. Parović je tu jedan od ljudi, tu je 10 raznih partija, udruženja, pokreta, grupa građana, za sada bit će ih još mnogo više, evo svaki dan prilaze
meni je drago, evo juče jedna grupa iz Kraljeva, koji se nedavno deklarisali kao starosedeoci, došli su, traže nezadovoljni da pređu, da budu s nama. Meni je tu vrlo važno jedno. Ja sam želeo da tu vidim generala, na primjer. Zašto? U Srbiji, evo pričamo, bezbednost na nuli. Vojska klimava. Situacija u zemlji ne daje mnogo, ne uliva poverenje građana. I smatrao se da tu treba dođe neko posebno čovjek koji je vodio vojno-bezbednostnu agenciju. I meni je drago da je general Stojanović tu sa mnom, da možemo, ja sam čovjek izuzetno iskusan u privredi, tolike godine bio privrednik, iskusan u infrastrukturi, u izgradnji, u investicijama i u tome svemu i želim da se jednakako udružimo i da počnemo jednu borbu. Naravno, sad, mnogi pitaju otkud Parović, pa tu su svi dobrodošli. Meni je bilo da dođe i Dačić tu, mnogo drago. Da dođe i mnogi koji su oko uđa, da dođe i Kari, da dođe i Pera i Žika, da svi uđemo u jednu priču da jednostavno ovu bahatu vlast sklonimo. Da dođu mnogi koji su tamo. Čekaj, Dačić je deo ove vlasti. Pa dobro, ali da se opamete da izađu iz te vlasti. Ja ne može kad brod tone, ali da pretrče dan u oči gubljenja vlasti. Nego da, a mislite da će pretrčati? A svi će pretrče, pa njima nije to prvi put. Oni preslače dres odmah u hodu. Naprimer, Dačić je... Da li mislite da treba dozvoliti tim preletačima da iz vlasti u vlast preletaju, a da se ne pojave neki novi ljudi? Slušajte, novi ljudi su neophodni. Srbija mora. Ja nisam zainteresovan za mesto ministra, premijera, bilo šta, mene to ne interesuje. Mene interesuje napravim državu. Dobru državu. A ja ne tražim nikakvu funkciju, ja ne želim, meni je toga dosta. Ja želim da budem neki možda dobar savjetnik, da kažem, nemoj to da grešite, mi smo to grešili u nekim vladama i tu smo se spoticali i to nije bilo dobro. Ajde da ispravimo. Ali znam ljude koji mogu, znam ljude koji znaju, ja poznajem ljude koji su izuzetno stručni da naprave Srpsku nacionalnu banku. Bez toga nema investicija. Da domaći depoziti stoje u toj banci, da se vode investicije ispravno, da pokrenu poljoprivrednu proizvodnju, da pokrenu preradu koja je potpuno uništena u Srbiji, da pokrenu proizvodnju koja će imati izvoz i tako dalje. Da budemo jedna ozbiljna država. Znam ljude koji može da stabilizuju policiju. Policija je dobra, samo je treba vođa, ekipa koja će da je povede, razumete, kad postavite ministra i 5-6, postavite onu Ivkovićevu ženu da bude tamo, ona mi objašnjava o nečemu, a na primjer njen muž koji je radio revizije projekata, ispravljao sa Zoranom tamo, sve što je on precrto i napravio, srušilo se, i tako dalje, Bane Ivković, i on sad veliki stručnjak i njegov sin, i tako dalje. Znači, da postave državu na zdrave noge. E, lustracija je neophodna. U lustraciji se pričalo i oko 5. oktobra, nikad ne je sprovedeno. Lustracije nema ništa. Ja sam bio veliki pristalica lustracije posle 5. oktobra. Gospodin Ilić, onda morate da lustrirate i gospodina Dačića. To je moja najveća greška, što nisam bio uporan i da ne dozvolim da se ništa napravi bez lustracije. Da smo napravili tad lustraciju, mi danas ne bi imali probleme. Nas ne bi bolila glava, mi bi imali ozbiljnu državu, ozbiljne funkcionere i tako da. Sav Šljan iz Jula, sav Ološ, ono crvena-crna koalicija, je sad na vlasti. Ideolog celog ovog sistema je Vojislav Šešelj. I on sad glumi opoziciju, ono bakal to. To je čovek koji je ovu Srbiju urnisao. To je čovek kome ne zaslužuje neko da, meni kad kaže neko glasaću za Šešelja, toliko kad bi rekao, ajde da skočimo svi u Dunav sa mosta, bolje nego glasamo za Šešelja. Čovek koji je krv Srbiji popio, a sve to naplaćivo za debele pare. Čovek koji samo krčka, smeška, niko nije raščistio oko atentata Đinđića. Otkud on dode sam u Hag uoči toga? Zašto? Sećam se u parlamentu, ja sam bio poslanik i bio sam tu, kad je rekao, ide ja u Hag, tamo je najsigurnije, ovde će biti krvi do kolena. I bilo je, i Sablja, i sve. I ko je nosio akciju? Zemunci. Ko je stvorio Zemunce? Otkud Zlatibor Lončar u toj priči? Zašto Vučić nije smeo da smeni? Ja sam dao fotografije, bre, da je sa Duletom Šiptarom bio nerazvojan.
Nije smeo da ga smeni. Zašto? Pa zato što je on bio saučesnik u tome, sigurno. Nemojte tako. Sedi sada u Skupštini kao osuđeni ratni zločinac iz Haga, što ne bi trebalo, naravno, po skupštinskoj proceduri i tako dalje. Ovde se zakoni zanemaruju. Nemamo medije, nemamo slobodnu državu. Gospodin Iliću, bojkot da ili ne i zašto ne ili zašto da? Bojkot ide Vučiću na ruku. A ovi koji su za bojkot tvrde da oni koji izlaze na izbore idu Vučiću na ruku. Znate kako, ja kad se setim ko su ti ljudi koji to tvrde, ja se setim, ja sam Koštunica i ja smo bili u vladi, molili Đilasa, Vuka Jeremića, ovoga malog Đelića, Dinkića, nemojte glasati da napustimo Savet bezbednosti i rezoluciju 1244, da uvedemo Euleks na Kosovo. Oni su obećali, bili smo u Moskvi zajedno, Putin je rekao, to vam je kraj. Rekao je Boris, lično sam slušao, ni pod razno. On kaže, predsedniče Srbije, nemoj ja da budem veći predsednik, veći Srbin od vas, predsedniče Srbije. Ne, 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 nikako. Došli su u Skupštinu i glasali. Nadglasali Koštunicu, mi smo izgubili, Đelić je zaseo, kada je Koštunica napustio, izašao na hodnik, mi smo izašli na hodnik, smo hteli da prisustvujemo u toj sednici, Đelić je nastavio vodi sednicu i sahranio Srbiju uvođenjem Euleksa. Izlaženjem i Saveta bezbednosti, gde smo imali Kinu i Rusiju, koje su stalno blokirali taj proces i gde bi se to rešilo, nikako na našu štetu kao danas, da ne bi došli u ovu poziciju. Evo oni danas uče na šta da radimo. Znači, treba sve kontra raditi Đilas. Što Đilas hoće, samo radi kontra i neće pogrešiti. A čekaj, zašto opozicija? Sad ja moram da vas pitam nešto. Zašto opozicija? Ovo je ružno što ja kažem za nekog iz opozicije. A taj mi je krv na slamku iscrpeo, kad je digao ruku i ja ne mogu to da razumem. I oni sad kažu bojkot. Kakav bojkot? Vučić truo. Koliko smo afera ovde nabrojali večeras? Koliko god ga želimo. I umesto da ga zgazimo kao Bubašvabu, mi sad idemo u bojkot. I dajemo mu vreme da se rehabilituje, oporavi, promeni neke ljude sutra. I kao da nemam pojma, ni luk je on, ni luk mirisao. Sredi to, stabilizuje i ostane da vlada još 4 godine. Mi mu dajemo šansu da traje, umesto da ga ugušimo na ovim problemima koji su njegovi. Ovo su afere koje su izmislila ova vlast. I ovaj vrh države. Protokol, da. Šengen mali, ako se usvoji, a usvojit će se, mi ne postojimo više kao ozbiljna država. Evo, nama prestaju da važe svi ugovori kod Rusije da imamo status najpovlašćenije nacije na svetu. Pola ovih investitora koji došli u Srbiju, došli su zbog toga da bi došli preko Srbije na rusko tržište. I pazite jednu stvar. I mi sve to bacamo u vodu radi toga da bi nam Brisel je protiv nas. Brisel je naš protivnik. Evropska unija je smrt za Srbiju. Ja to tvrdim iz mog velikog iskustva. A prisustvovao sam sastancima i u Beloj kući, i u State Departmentu, i u Parizu. Tada i prisustvovao sam i kod Merkelove. Pazite, ja sam bio i kod Putina. I gde sve nisam bio? I sa Šaronom, i Širakom, i nema s kim se, sa Berlusconijem, i Ćampijem, predsjednikom Italije, tadašnjim i tako dalje. I pazite, a sam bio u raznim ekipama. Bio sam sa Koštunicom kod njih, bio sam sa Vučićem kod njih i Nikolićem ili oni ovde, i kod predsjednika Kine, u raznim postavama. I čuo sam tačno šta ko misli. I čuo sam, pa se, znate šta je bio Koštunica kod Merkelova? Ja sam bio s njim za stolom i Merkelova. Gospodin. Gospodin koji imao svoj stav, nije dao. Ona je počela Evropska unija, vi morate, Kosovo, kao gospodin. Nemojte mene da učite, ja sam profesor ustavnog prava, ja to znam mnogo dobro i ne možete vi to tako. E, međutim, ovi su jedni, samo daj nam vlasti, ma šta hoćeš, uzimaj, skidaj, daj i sve obećavaju, sve obećaju da bi opstali. Znate, ovi sastanci koji se održavaju napolju, i čim kaže ono, Vučić je razgovarao u 4 oka, ja znam da to više, to nema ništa. Njegovi razgovori u 4 oka. Su katastrofa za Srbiju. Zato sam doveli ovde. Nema razgovora u 4 oka. Predsednik države mora da razgovara javno
Zapisnik se vodi, stenogram se vodi, sve ostaje u arhivi, prezentira se Skupštini, podnosi se izveštaj parlamentu i tako dalje, ide na vladu, podnosi se izveštaj na vladi. Zar nije to van ustavnih ovlašćenja predsednika da on pregovara sa bilo kim u bilo čemu? Tako nije, molim vas, ali ti razgovori u četiri... Evo sad, bilo ko da dođe s polja. Sa Makronom dugo su razgovarali u četiri oka. Pa Makron vodi Srbiju u propast. Ja ne mogu to da shvatim. Ona na Kalemegdanu kaže tim jadnim sendvičarima, ja žalim te ljude koji podržavaju ovu vladu. Ja sam to gledao i stvarno mi žao tih ljudi. Makron kaže ovako, vi ste hrabar narod, vi ste jak narod, narod koji ima tradiciju, kulturu i tako dalje. I vi ćete veoma lako podneti ovo da Kosovo bude nezavisno, u tom stilu, razumete? I svi mu aplaudiraju. I on je oduševljen odšao, udario kezu, duveta, duveta. Pa, ja vam kažem, uzimam vam Kosovo, a mi kažemo bravo majstore i aplaudiramo. Znači, ti su jadni dovedeni. A onaj stoji pored Bine i pokazuje ovako, aplauz, oni svi aplauz. Pokazuje im, sada je tapši, oni tapši, skandiraju, oni skandiraju. I to je ta nesreća. E zato ti nesrećni ljudi koji nisu svesni da gube državu, da gube ono što su nasledili od svojih dedova i pradedova, da gaze sve ratove koje smo imali, da gaze našu istoriju, da poništavaju sve naše heroje, da pljuju na svoju zastavu, svoju državu, jednostavno razaraju ono što treba da ostavi u nasljeđe generacijama koji dolaze. Ja imam samo jedno pitanje. Zašto opozicija, bez obzira što se razilazite oko nekih stvari, ne može da se dogovori oko osnovnih principa za koje se bori? Znači, bolji izborni uslovi, sloboda medija, pa onda možemo pričamo o izlasku na izbore i bojkotu. Opozicija ima i samo sad jedan cilj. Znači, Vučić da da slobodne medije, neće, to nema pojma. Da on sad da neke izborne uslove, prelaznu vladu, to je priča za malu decu. To nema ništa. Opozicija mora se ujedini i mora da ide u dve kolone. Ovo je nemoguće. Evo vidite, ovi demokrati opet se cepaju. Da, to ćemo, evo, to nam je utisak. I šta je sad problem? Ovde treba neko da kaže, imamo jedan cilj, da ode ova vlast na čelu sa Vučićem. I to je jedini cilj. Posle toga, 6 meseci raspisujemo kampanju, izbore i radimo dalje. Gledalci su jednom onako usaglašeni, čitam komentare, a oni glase kako da se pobedi na nameštenim izborima. Vi znate kako se izbori ovde fringiraju od onih bugarskih vozova, od toga da moraju da se slikaju glasački listići, od toga da svi u državnom aparatu moraju da glasaju za SNS i tako dalje. Ako se objasni, ako se krene u kampanju, do naroda, prostog naroda u malim mestima, gde možete u Beogradu sad, ljudi gledaju društvene mreže, prate neke televizije i tako dalje. Vi u 2/3 Srbije nemate ni jedan, nemate ni jednog pojma. Ljudi su polupismeni. Mi u Srbiji imamo koliko posto nepismenih ljudi. Oni ne znaju, ne razumeju. Ali kako tim ljudima objasniti? Kako doći? Kontakt lični, objasnio sam. Ako bi mi krenuli, evo da zaboravimo i ja ratnu sekiru sa Đilasom i Boško Obradović koji mi je naneo mnogo zla jer je bio plaćen da me pljuje 4 godine da bi Nova Srbija izgubila vlast u zapadnoj Srbiji, u Šumadiji. Mi smo imali 18 gradova i opština gde smo imali gradonačelnike. I onda je on došao, on svaki dan imao zadatak da me pljuje. Ali ja sam spreman, ja sam spreman za račun Srbije da bi je spasli, da ćutim, da kažem idemo zajedno da srušimo Vučića. A posle rate što hoćete. Ja najverovatnije posle ne bi se ni bavio politikom. Evo vam ljudi, napravite državu. Evo vam 5, 6 pismenih, pametnih ljudi. Evo ja vidim mnogo ljudi u Srbiji koji su izuzetno pametni, koji razumeju. Stotine takvih ljudi postoji, može se napraviti vrhunska vlada, vrhunski premijer koji će predsjednik. Predsjednik mora da bude otac nacije koji misli o svom narodu, koji brine, koji bismo kroz istoriju imali ljude koji su vodili Srbiju, kojima je to bio jedini zadatak, a ne pljačka, ne marihuana. Pa zamislite vi da su se naši preci prodavali za šaku čvaraka, da su radili ovo što ovi danas rade, švercovali oružje, ovo, gde bi mi danas ne bi imali ništa od države. Prema tome, to treba jednostavno napraviti. Jedan je cilj,
da se sruši, bahati, da se nikad nikome ne dozvoli da napravi sam stranku i sam da vlada cijelom Srbijom i da radi s njom šta hoće. Vi mislite da se nešto pita, znači, to nema pojma. On sedi tamo, nešto se pita Saša Antić, ja. Pa ceo ministarstvo vodi Nikola Petrović, to svako zna, to beba zna. Saša Antić je ikebana. Što nešto se pita Slavica Đukić, Dejanović? Nema pojma, žena. Pa Ljajić je nešto pita, nema veze. Došli smo do nedelje da završimo, pošto moramo... Da završimo nedelju i onda imamo i onu našu čuvenu nagradu. To ćemo najaviti. Nedelja Jovo Bakić, on kaže neće sarađivati s nikim, ni sa kim, pardon. I hoće da izađe na izbore po sada, vidjet ćemo program i sve ostalo. Šta mislite o onim izjavama Jove Bakića da ćemo juriti motkom niz ulicu naprednjake? Da će da, oni neće lako predati vlast. Doći će taj dan, ja sam bio vođa 5. oktobra, ja znam kad se digne kuka i motika. Ovaj narod ćuti. Ali svakog časa dovoljno jedna varnica. Da nekoga prebiju, uhapse, ne to Bog nekoga ubiju. I da narod izađe. Masovno. Ja se sećam, generali policije su oblačili trenerke i bežali niz ulicu, ostavljali uniforme. Tudi su bacali automatske puške na gomilu, toki-voki, slačili uniforme, presvlačili se, tražili bilo šta, razbijali butike, uzimali bilo šta, trenerke, da samo obuku da izađu, da nemaju uniformu, da ih narod ne gazi. Ja se sećam Komrakov, kako je prošao, mislim Komrakov beš, kako je šutirao narod, jedva smo ga odbranili, narod je treba da ih pogazi. Pa se... Ono sa Vesićem je predigra, kad su ga jurili tamo za autogram, na onoj knjizi. Nemoj onako kad pojure, kad ne znaš gde, nemaš gde da pobegneš, brate, kad te mnogo ljudi juri. Zato su mnogi izašli iz tog voza Vučićevog. Neće, bre, neću, ja sam čovjek dostojanstven, otac petoro dece, deda, ozbiljan čovjek, prvenio se bavim privredom, poslom, radim svoj posao, neću, bre, niko da me juri, niko, ja se šetam slobodno ulicom, svaki čovek me pozdravi i u kafani, i kući, i na ulici, i gdje god ode. Pa se jednom sad, ovako zlo nikad nije bilo. Da li vi verujete? Svugde su se uvukli, u Fudbalski savez, u sportu, u organizacije, gdje god ima para. Ovaj sad izmišlja da je najpreče Srbija pravi nacionalne stadione. Zašto? Pa žele da maznu lokaciju, to je Mišković nekad želeo, kad sam ja bio ministar, jedva sam odbranio stadion, jedno ja i Zvezdin stadion. To je odlična lokacija za gradnju. A da gurnemo nacionalni stadion u Surčin, pa iste tamo, pa se radite šta hoćete. Kad ste već kod stadiona, da se vratimo na još jednu stvar, nismo pomenuli budžet grada Beograda, 425 miliona je odvojeno za gondolu, a 410 za vrtići. Kako to komentarišete? I na kraju Vesić je predstavio budžet grada, gradonačelnika nigde ne vidimo. Pa znate kako, praviti gondolu na jednom mestu gde nije neophodno. Grad ne može više funkcioniše bez metroa i to su svi obećali u kampanji. A niko da shvati... Nema ni dinara u budžetu za metro. Niko da shvati da je to najbitnije. Evo, prolazi i mandat, ništa od metroa. Rečeno je, metro počinje odmah da se gradi. Evo, mandat ističe četvorogodišnji i ovoj vladi i ovoj vlasti, od metroa nema ništa. Niko ne pominje ključne stvari. Evo, ja sam ovih dana putovao do Zrenjanina. Pa, kod kineskog mosta, tamo, jedne petlje, znate, to je kao da ste u Biafri, tamo džungle postoje, one, ja ne znam, džungla, korov, onaj narod se zapustio, nema kanalizacije, nema ničega. Pođete Ibarskom starom magistralom, katastrofa, pođete ka novom autoputu, Umka, klizišta, leti sve duboko i tamo. Svaki dan zastoj saobraćaja betoniraju, asfaltiraju, ubacuju sloj, kliza u Savu, čitava Umka i onaj ceo deo duboke i tako dalje. Beograd ima milion problema, a sad je gondola najbitnija. Zašto? Ovaj daje dobre provizije za gondolu proizvođača. Ja se sjećam, Dinkić je teo da izgine na vladi, da vodi one za ski centre tamo, kad je teo da on jedini nabavlja opremu i tako daje. Pa su Mikija Savićevića smenili i da Geneksu uzmu posao, da bi to došlo u privatne ruke, razumete? I onda je počelo da se radi na tome da se pokupi sve, jer tu su velike provizije, Austrijanci daju, Nemci daju, kukuzine samo daju,
kupuj našu opremu, montiraj i tako dalje. I tu je neko ponudio dobru lovu, evo ko što se tamo presvlači ovaj trg, pravi se ovo zezanje, tamo milioni se ugrađuju, a ljudi žive u korovu, u blatu, u nesreći. Evo, neki dan sam bio u Slanci, Novo Selo, to je katastrofa kako je zapušteno. Pa se ne može ljudi da funkcionišu. Pa se kad dođete u Beograd, koji nema, 33% Beograda nema kanalizaciju. O čemu dalje da razgovaramo? Pa Senjak nema, Dedinje nema kanalizaciju, septičke jame. Beograd se guši. Evo, da li je sramota nekog od tih funkcionera kad čuje da je grad bio najzagađeniji u Evropi u jednom dužem periodu? Pa se, ja bi podneo ostavku, ja bi rekao ljudi, ja ne znam da radim, nešto ima problem. Pa se, sad ne može da se kupi filter u Obrenovcu. Pa ceo Beograd živi od te termoelektrane, od druge. Zašto su pripojili do Topole, malte ne Šumadiju, evo sad kopaju, napravili su katakombe ovde gde su kopovi i tako dalje. Niko nije vršio rekultivaciju, sve to ostaje u haosu, u nesreći, kad se povadi ugalj, to će biti jedno totalno uništeno područje kome niko neće brinuti. Ja sam uradio projekat kako tu napraviti jezera, kako razviti sport, kako pokrenuti, kako koristiti toplu vodu iz termoelektrane, a ne gurati u Savu, da greje te spa centre, da bi dolazili turisti, da greje te otvorene bazene na polju, da greje plastenike, proizvodnju cveća i tako da. Nemate vi to kome pričate. Ljudi maloumni, ovi polupismeni, nepismeni, samo vide šta će oni gurnu u džep i da to rade. Gondola donosi, ja pravimo gondolu. Bez metroa, evo, ja kad sam krenuo jutros u Beograd, ja sam, na primjer, putovao 2-3 km, jedno 45 minuta. Čovjeku se smuči, kaže, napravili smo autoput, Zorana priča, pravili Vučić, Zoker. Jesmo napravili, ali ne znamo da upravljamo, autoput je sada nula. Zašto? U prednji ne možete uđete u njega, a kad uđete, vi brzo dođete u Brenovac i onda 2 sata se gušite u saobraćaju. Pa i nisu oni napravili su od narodnih para. Oni misle sad da je rešenje da ide preko Surčina čovjek, pa da se vrati na Gazelu s Novog Beograda, pa da se vrati na Čukaricu ili Banovo Brdo. Pa to samo ludak možda radi. Svi će ponovo preko Duboke, ovamo, klizište mora se reši. Jesu najveći u Evropi, tamo ljudi ima potanjaju kuće, ali to mora da se reši. To je prioritet svih prioriteta u Beogradu. Sava je potkopala potpuno deo obale i mora 200 metara se vrati na sremsku stranu. Prema tome, ovde ima milion problema. Znate kako kaže naš član? Dokon popi goveda krštova. Oni samo krug dvojke ulepšavaju kada im neko dođe. To je bitno da se okiti, da silja, da blješti. A vi koji ste van kruga dvojke, a ja sam napravio naselje Stepa Stepanović, ovi su demokrati počeli, ja sam ga završio kompletno. U vreme vašeg mandata završio. Sad kad odete tamo, znate šta je to? Ne održava se. Tamo narod hoće da izgine. Nema dom zdravlja, da li će crkva, da li će ovo, zovu me ministre, dođite, vi ste... Niste više ministre. Jeste, ali dođite da nam kažete šta da radimo. Pa ste, nemamo zdravstvenu stanicu, nemamo ovde, nemamo ovo, nemamo ono. Beograd je... Pa otiđite, evo Voždovac, tu je blizu, otiđite Karabormu, a već da ne pričamo o Paliluli, gde su doveli jednog dečka koji, ja ne znam šta on rodi. Evo, to priobalje Dunava. Pa da li vi verujete, ja koji se bavio sam se tim poslom kao inženjer, kao ministar građevine, znate li vi ako Dunav podivlja i dobije one vode kao što smo imali vode u Obrenovcu na Kolubari i Tamnavi, znate koliko će biti dubina vode u Bariču, ne u Bariču, nego ovaj deo Krnjača, Ovča, Borča. Znam, ja sam iz Zemuna. 6-7 metara. 6-7 metara će biti, a to se zvao Pančevački rit, celo to područje. A to će se napuniti vodom. Tamo žive neki ljudi. Treba tu praviti obezbeđenje. Ne sutra kad se desi, a mi svi za glavu kao, svi su znali da će Obrenovac da se potopi. Pa i sad znaju. A šta je urađeno da se ne potopi nikad više? Ništa.
Znači, još ništa nije urađeno. Evo ja gledam projekti koji su tad nacrtani i danas stoje u fioku. Moramo da privedemo emisiju kraju. Ono što moramo, da, što smo zaboravili, nismo zaboravili, prosto nismo imali sa gospodinom Ilićem, smo razvukli razgovor, poprilično razne teme. A tema ima. Tema ima. Ne mogu da kažem hvala Bogu, ali ovaj, baš, ali baš ovako je teme i nisu za hvala Bogu. Jeste. Ono što smo nismo preskočili, čim ćemo spomenuti, jeste naslovna strana NIN-a. Tako je. I fotografija predsednika Republike Srbije u koga je navodno uperena puška. To je inače Tanjugova fotografija koja je kropovana. Da objasnim gledacima, one koji ne znaju, kropovanje fotografije je nešto sasvim uobičajeno u novinarstvu i ne znači ništa posebno. To je prosto, ovaj, i svaka redakcija kad kupi fotografiju ima pravo s njom da radi šta hoće. Da je kropo ili ne kropo je to prosto ne znam, uneta, ja nisam vidio ništa sporno u toj fotografiji. Ta fotografija je napravila veliku pompu oko te fotografije, je podignuta velika pompa i još ja, i vlast je maltretirana od toga napravila aferu. Mišljenje u javnosti su podeljena, većina novinara u Srbiji smatra da ta fotografija nije sporna i urednika. Ono što je zanimljivo, NIN je na kraju izašao sa belom stranicom, da, i izlazići ceo ovaj mesec. Da, recimo. Najavili su da će to biti njihov način da pokažu otpor. Gospodin Ilić, je li vama sporna ta fotografija NIN-a? Pa slušajte, to je takvih fotografija, kad odete negde i gledate puške, gledate oružje, pa negde oružje. Će vas uhvatiti u to, to je sasvim normalno da vas uhvati neko sa tim oružjem na fotografiju, ne možda budete, sad ne možete vi da se slikate ispred šta će, on je tu stajao, nekoga je uhvatio kao mene sa onom flašom, pa su vrteli 7000 puta, ali šta sad to znači? Ništa, ali trebalo je spinovati i pokriti afere ove koje su bile aktuelne i sad je dići, digao se Pink, pa je počeo Željko Mitrović, pa Pera, pa Žik, pa onaj nesrećni, onaj Pirana. Da li Željka Mitrovića treba lustrirati kada... Pa pa se, Pirana ovaj iz Informera, on je pravio scene, on je krenuo ovaj i sve to, pa to su bre bolesnici koji jedva čekaju neko im da zadatak da krenu. Pa se, to su ljudi, ja slušam onog desetnika kad dođe Lađević, kao zove, i brani tamo u Srpskom telegrafu. Pa znamo svi čiji je Srpski telegraf. On radi, on je plaćen da to radi što radi. I on komentariš, on je izašao da to iskomentariše, vidim na državnim televizijama, na tim jakim sa velikom frekvencijom. I on je sa nacionalnom frekvencijom i on je to spinovao, napadao, da bi se pokrile ove afere. Zamislite, oni idu na predsednika, proglasili ga za metu. Pa, a koga je sve predsednik proglasio za metu? Šta on radi? Kako oni spinuju? Šta oni sve rade? Kako uništavaju ljude, čitave porodice? Ko ovde ima zaštitu? Niko. Videli smo šta se dogodilo sa Oliverom Ivanovićem, a još uvek se ništa ne zna o tome. To je priča predsednik koji je posle smrti Olivera Ivanovića odjednom počeo na Kosovu da pobeđuje sa 98,5%. Pa se to ni Tito u najslavnije doba. Ni Ćorava kutija kad je bila, nije bila tolika pobeda. Ovo je prezezanje u državi. Ovo je zajebancija. I zato ja podržavam novinara NIN-a, to je novina koju ja volim, čitam, zašto? Ima puno istine, ima puno argumenta, ljudi iznesu argumente. Na argumente idite drugim argumentima, branite se, ali nemojte napadati. Posle, novinar ima pravo da objavi šta hoće, a vi demantujte, kažite, šta će predsjednik? Stao ispred te puške, zinu kod tele, pa strela, pa sad ćeš, sad ćeš tu, što si stao tu, pa onaj te sliko, naravno, pa nemo sad izbriše sliku, došao si da je izloženo na oružanje i slikao te, naravno, sa na oružanje, mogo te slika ispred topa, mogo to da je, znači, će se neko sutra upuca topom, ali... Afera se nastavila sa naslovnom stranom Danasa i Koraksovim karikaturama. Moram da vas, da vas podsjetim, Koraks inače za svaku vlast ima karikature, vi ste čak imali ono vreme kad ste bili na vlasti i nikad izvini onu čuvenu satiričnu emisiju. Da li stvarno smatrate da su te karikature sporne i koliko su sporne? Pa slušajte, karikatura služi se narod nasmeje. On koristi, naravno, nečiju trenutnu
nemarnost, nešto da to prenese i karikaturom da to iskaže i to sasvim je normalno. Po meni, ja sam vrlo često gledao Koraksa, gde sam ja tad kao jedan ključni ministar u vladi bio vrlo često meta tih karikatura, a bilo mi je interesantno i nikad se nisam naljutio i nikad nisam mu ni zamerio. Zato on je za mene jedan tip koji zna to da dobro uhvati i da prenese jednom sličicom da kaže kao da ste pročitali knjigu. Dobro, evo Marko, stigli smo mi do kraja. E, ja ću evo sada kažem, imamo od večeras novu rubriku. Da. I molim režiju da nam pusti najavu, a ti ćeš ostatak. Tako je. Nedelja ponedeljkom dodeljuje zlatni šipurak. Dakle, imamo zlatni šupak, pardon, šipurak. Šipurak, Marko, molim šipurak. Te. A ka, u nekim krajima se kaže i šipak. I šipak se kaže, naravno. Šta smo hteli da kažemo sa ovim zlatnim šipurkom? Pa, bili smo ponešeni onom filmskom nagradom koja se zove Zlatna malina za najgori film. E sad, mi nemamo Zlatnu malinu, mi imamo kao Helmkast i kao nedelja ponedeljkom, imamo zlatni šipurak. Mnogo je kandidata, a evo ja ću reći ko je prvi dobitnik, na kraju meseca vidjet ćemo ko je. Vi glasate, izvini, ovo je sad Marko. Prvi laureat, da, vi na kraju meseca možete da glasate i da kažete ko je zaslužio onu glavnu nagradu. Dakle, kao gradonačelnik Beograda upamćen je po aferi Jelka. Za doček nove godine Beograđani su imali Jelku vrednu čak 83.000 evra, najskuplju na Balkanu, a i u Evropi. Pratila ga je priča o 24 stana u Bugarskoj, koji su navodno kupljeni preko jedne od firmi u njegovom vlasništvu. Ono što mu Beograđani nikada nisu oprostili je noćno rušenje u Sava Mali, a njegovu umeštanost u tu aferu nikada nije ni dokazana do kraja, iako je čak o njoj javno govorila i njegova bivša supruga. On je čovjek koji je u Beogradu uveo najskuplju novogodišnju rasvetu. Afera o njegovom doktoratu se godinama provlačila kroz javnost, dok konačan sud o njoj u novembru ove godine nije dao Odbor za profesionalnu etiku Univerziteta u Beogradu, koji je jednoglasno utvrdio postojanje neakademskog ponašanja. Političku, on je tu odluku profesora univerziteta ocenio kao političku i nastavio da se bavi budžetom kao ministar finansija. Naravno da pogađate o kome se radi. Nosilac priznanja Zlatni šipurak za ovu nedelju je ministar finansija u vladu Srbije, Siniša Mali. Gospodin Iliću, da li mislite da je zasluženo dobio ovu našu nagradu? Evo, to što sam čuo, to je sve tačno i suviše ovako. Ja mislim da sljedeći će sigurno biti Vesić ili neko drugi. Vidjet ćemo, sami se ide. Ali mogu reći da ste mu dali zaslušeno priznanje to. A mislite li da on ovako stručan može se baviti budžetom nadalje? Pa znate kako, ja kad neko ogrezne u kriminalnoj radnji, bilo kog tipa, ako neko se ukrade, kaže jednom lopov, svakda lopov. To je bilo, nikad se lopovluk ne može izbrisati. I to je tačno. A sad vi nekoga koja proglasite za lopova, a to je tačno, ukrao nečije i prikazao da je njegov. I vi ga sad prikažete, pokažete i on ostane da čuva državnu kasu, to je stvarno najžalostnije što sam ja mogao da čujem. Takav čovjek da vodi budžet jedne republike, da raspolaže celim budžetom, je katastrofa. Onda je ima obrazom i sam otišao, a i predsjednik koji ga podržava, treba je da ima malo sluha i da kaže, bre čovače, ajde malo skloni se i ne budu tu. Dobro, ovdje ćemo, ovdje ćemo za večeras da završimo. Pratite nas na Helmkastu. Vidimo se sledeći ponedeljak. Naravno, možete putem Vibera, putem društvenih mreža, Facebook stranice, kao i na kanalu Helmkast, da nam se obratite sa pitanjima, ko će biti sledeći gost, da nam kažete koga bi voleli da vidite u emisiji, koje teme da obrađujemo. Mi ćemo skenirati javnost, sve medije, afere vlasti, opozicije i svega onoga što se događa u nama voljenoj Srbiji. Zato ostanite uz nas i... Gledajte i ostale naše emisije. A vama, gospodin Iliću, hvala što ste bili večeras na gostu. Evo, hvala vam na pozivu. Doviđenja i prijatno, dragi gledalci. Doviđenja i prijatno. Vidimo se sledećeg ponedeljka.